Mene najgore kad ja ne čujem. Deraća se, on čućeš ti. I onda kad mi on govori, pa ne čujem ni njega. Morao sam ja upaliti. Morao sam upaliti tamo pa sam malo zakasnio, ali nije problem, ti piješ kafu. Ti piješ kafu. Da pozdravimo Lule Raju, da iskoristimo priliku. Šou počinje, da pozdravimo Raju. Aj popij kafu. Čekaj, da popijem kavu, da se navalio. Ajde, sad dok dođe to, Lola. Dobro, Lola, Lola. Živla. Jesi to uključio? Jesam. Ide to, Lole. Pokaži. Dobro, došli. Eno, Lole, tamo gledaš. Lole. Lole. Šta je, ne voliš po šećera? Jesi joj stavila šećera? Eto tu. Ja, ovo nije slatko. Eto ti šećera, stavi šećera. A ljuto. Ti misla... Ti misla rakija. Dobro. Ljuto, ljuto. E, da vidimo ko nas stiže. Ajde, da pozdravimo u Raju našu što nas prati. Dajte, ovo ti je limonata. Jes, Lola, u programu si. Pa što nisi po šećeru? Ti po šećeru koliko hoćeš, ajde. Štedimo šećer. Jo, Lola. E, ljudi, moji ljudi. Evo ti kaškica. Evo ti kaškica. Ti ne voli sa... Još mi je... Ne mi je gorak život još. I gorku limonatu da pijem. E, ljudi, moji ljudi. Lole, ti sad nas mi šećer, ima šećera. Gdje kupa ovu rutu? To sam ja kupio. To sam ja. To nisi mene jedno. Pa kupću, da vidim ako se svidice, ovo je za snimanje ovako, Lole, za šou. Gdje sam ovo kupio? Kupio sam negdje na pijaci. Na pijaci. Sidi sve fin. Ja. Pa što nisi i ovdje? Ovdje će, Lole, biti kulinarski šov. Ovdje se kuha, ovdje ću ja kuhat i peć. Nabavio sam oklagiju i ostalo. Da vidimo, hoćemo li uspjeti, Lole, to da napravimo taj šov sa... Primak se malo, ne pijem te ništa. Pa joj, pa moram ja da donijet onaj karaoke šov. A? Donijet ću karaoke šov. Ono sam izvučnik, onda čuješ ti bolje. Kako ne čuješ, vada? Ovo je meni najgore što ja ne čujem. E, to je dobro, Lole. Dobro, moj krok. E, vidiš, meni je ona slika mutna. Mutna? Kako? Pa ne vidim. Aha, pa dobro, šta? I ne nosiš... Boga ti je! Jel ti meni ne vjeruješ? Vjerujem. Vjeru, dobro ti vidiš, šta? Vidiš dobro ti, Lole, šta pričaš? Vidim. Vidiš. Pa bolam, mutno mi ono, sve mi mutno. Pa eto, izbistriće se, šta ima veze. Trebaš ići... I ona nekad me oči ovako... Nećeš naočale da nosiš. A? Nećeš naočale da nosiš. Naočale? Naočale. Pa kad ne voleju ni jedne. A koliko ima? Tvoje baba mi je dao deptere, a ni jedne. Iziš na ti dioptrija, jel? Ni na jedne. Rametli. Ja. A Lole, Lole. Ne vidim. I one jedne što sam vidjela, ostalo je u groblju, kad namjerila na majkinom groblju za sina i majki. I ostale mi one naočare dole. Ne znam što sam mi skinula. Kako Bog hoće. E, tako, Lole moje. Ja se vratila, nema je. Ja, neko, ja, dobro, neko, ti klepio ti neko naučio, ali... Rakla sam je ovo. Ne promiješala? Ja šta mislim, ja... Kažem u oči, a ne idem po telu da... Noći ima prave, evo.
Da znaš, nigde ne idem. Tako je, Vole. Tako je. Ja. Moram ja samo da kažem. Ovo je lolno grožđe ovdje. Gledajte kako su lole ovaj, grozdovi. Njemu je kraj, njemu je početak. Je dobro to grožđe. Grožđe. Jesam, ovo je lole, ono tvoje grožđe što si mi dala. Vidite kako lole grozdovi, dobri. Dobri grozdovi, svaka čast lole. Dobro. Jedno došla je Čefika, došla je Fema, došla je Demka, Jasmina, Elma, Norma, da vidimo koji još sve tu u selama. Čuješ, ako ćeš prenosit mi pričaj glasno. Hoću. Eto, to sam te čulo. Eto, hoću, Lole. Evo ja samo da pogledam ko ima tamo, pa ću ti javiti ako te bude neko pozdravljio, ja ću ti prvijet ako te neko bude pozdravljio, Lole. Eto. Evo, Seka te pozdravljate, Seka, Apoteka, Šefika, jel, nije, dobro, jesu, ali je to pozdravljate. Jesu. Dobro, rajmo malo pratio dok malo još dođe, pa ćemo mi, Lole, da krenemo, ono što se okupili. Hoću ja da nam napravim jednu večeru. Kome? Pa ti si gladna. Gladna? Jesi li? Jok, hvala Bogu. Možeš jedan krumpir, Lole, pojest, ajde. Ja sam jela i došla. Pa dobro, nema veze, to je, onaj, jedan možeš krumpir pojest. A? Jedan krumpir možeš pojest, možeš li? Možeš li? Jedan pojest krumpir i malo mesa. Jedan? Pa jedan ili dva ili tri krumpira. Pa da, to je uzet ću nešto, ali nisam gladna. Pa znam da nisi gladna, šalim se ja, molim to. Anica Grbavac, dobro, Šefik. Znaš da ti se... Šta? Znaš kako se zajebao što nisam je čorbice jeo? Znaš kakaj je bila? Kada? Ko mozak. Kada? Kad sam te nudila ono čorbi. Nisam, evo, nešto ćemo napraviti, Lole. Nisam mogu. Aha. Nisam mogu onda, Lole. Niko je vratio. Ma ne mi nešto samo vraća poruke. Dobro, znači, Lina Mačević. Čije je gola? Fema, Esma, Lutvija, Edo Stranja, Pipo. Vija, ha, dobro. Ja malo, Lole, samo ovdje pogledam da vidim ko nam onaj, da vidim ko nam piše, pa ćemo mi krenuti. Koliko je sati, koliko ćemo to krenuti, imamo još 3 minuta, Lole, i tako. Šta si ti radila danas? Ništa. Šta, ništa, spravila frizuru? Juk. Jesi, jesu Subrinom oprala kosu. Pa rekla mi ona, rekao, teko Margaret, ti teo da dođeš na večeru. Ja, pa polako, oni će večer, jel? I da se dotjeram. Ja, jesi se dotjerala? I evo, ja se... Koba ja bi malo dotjerala. Jao, Lole. Da neću ići u život. Pa je dobro, ajde. Ima veze, nek se malo sredila, Lole. Da vidim šta nam... Kaže, znaš šta mi kaže? Željka Ličković. Šta kaže? Šta kaže? Znaš šta mi kaže? Ko, šta? Envera. Šta kaže? Pa ne, šta ću ja tamo? Kaže, da dođeš na večer. Ja. Pa ko će još bit? Kaže, samo ti sejo. Jest. A gdje ćeš bit ti? Ne znam šta mi je rekla. Aha. Dobro. E, baš tu gavaju zajebavat. Jao, Lole. Reću mu, bola sejo. Dobro, da vidimo. Tvoja majka mlađa jest. Od mene, jel tako? Jest. A još malo moraš mi biti skoro unuk. Ja. E, ali ću ga zajebavati, reću da si bar stariji. Ja. Pa mogli smo nešto uraditi. Uradit ćemo. Kad ja tubom. Sad ćemo nešto uraditi, to je dobro. Pojelo, rekao. Ko je no rekao da idemo na ćevape? Ja. Ko je no rekao? Ja, neko je rekao ovdje, ne znam, neko ne rekao. Trebali ste. Ja, neko je govorio, ja. A ja to ja ženi, šta ću ja sa tobom u kafani na ćevapu? Pa dobro. Kupćemo ćevape pa kuću ispržit pa jedi. Ne valja, Lola, nisu ti dobri. A? Nisu ti dobri.
U kući. Nisu u kući, bolje su, Boga, meni su slađeni na, tamo na pijaci. Ajde, bježi tamo. Ti prepržiš. Ti prepržiš onda kad, su, kad onda te ispržila, ja zakasnio i bili ko guma. Pa šta će mi sirovo jebote? Onda bolje sirovo meso jeću. Šta će mi sirovo? Ja volim, ako nemam zuba, ali volim, ja res. A što ti ne kažeš? Što? Kako se fino, je li na sinuć, kad sam pravo čuvaru? Ja. Pa kad smo se sa gospođom iz Amerike... Ja, ja, sad ću otvoriti, ja. Ti si osjetio da će da gori stali? Jesam, on... jesam, ja, vrat, ovu, dobra ti je bila onda čovjek. I ustao si i promiješao i ja ti rekla i tako su mogo sve. Dobra ti ću odmah bila, ono od piletine si ti napravila, jel ne? I danas sam jedva sude upravo. Ništa radila nisam, našto znači, ništa. Ta ćeš raditi, a, kiša pada. Napolju mokro, znaš, a neću, vidiš. Alo. Vidiš, ove si mi čarape ti dao. Da, eto. Evo. Pa što valje? A evo imam idol, evo, a. Evo. Jao, lovole, lovole. Pa evo, pa šta ću? Dobre, za šećera. Da neće me niko zagrčat. Pa gledaj šta je na meni, šta me briga. Pa ja, dobro. Jo, neke meni toplo. Pa jes, lola, jes, to je to. Bio bi ti meni na sprovodu. Ali spasi me tvoja žena. Ja. Ja. Alo. Ja, rece. Koga? A Drenova, jel? E, tata mora pit. Pa nema sad trenutno, da. Prošle su, nema, imamo mi se sokrišta. Moja Envera! Nema, prošlo se sad, ja ću se još radim onaj. Ba ja ću, ja sutra na selo, pa ako šta budi, ja ću vam javiti. Udela danas, to mi je rametli tvoj cekar, onaj naučar je dao. Pa sve probala. Yeah. Da pročitam ona, što si mi rekla, Lavorov lič. Ja. Treba skuvat ono, izmrviti ili isječena i da se kuva 10 minuta. I stavit malo za solat, pa met limuna i meda. Ja. I odmah sam zvala da mi kupi limuna. Da je dobro za svašta. Našto za pluća, pošto su moja oštećena, da je dobro. Ja. I pitao me Melada, pušiš li? Ja. Kad pita me ja, šta? Ja, pitao je Anđa. Ona se smije. Pa kaže cigare, nisam još zapalila, ja joj kažem. Svaka ti čas, a ja tu kaže pušit pa nek crknem. Da kad zagusti vičeš, tako sam i ja govorila. Ja u škafu po 7-8 i popušim. Bože sačuvaj. A viš kad zakusti kako more? Ja, Lole. Ja. E, dobro. Lola, sad ću ja donijet malo pa ćemo malo to da onaj krenemo.
da krenemo u... Gdje da krenemo? Da krenemo u program šovu. Idemo u život, jel? Ja, život je kad se jede dobro. Idemo u pičku maternu. A, lole. Bogati! Pa si ti rekla pojest jedan, jesi? Ja. Pa ti mene ovo... Nabijem te na neku stvar. Zato me ovo dao, da jedem, jel? Pa skuhat ćemo ga sad, sad ćemo ga skuhati i jesti. Jer sam ti rekla naš pojest jedan krompir. A šta ću ja tebi pripremi kad dođeš kod mene? Daj da ovo. Jel dobar? Jesi vidjela veći krompir? Kako da je neko metno kamen na njega pa se razlijepio? Je li ovo tvoj krompir? To iz Bosne tamo. Odakle je ona tamo iz Bosne krompir. Išli mi kad smo išli pa mi dao čovjek. Kila i po u njemu. Srbe me usta s kime će ljubit. Poželila krompira ti, Lole. A šta je to tamo? A ovo je onaj crni, plavi krumpir. Šta je ovo? Kraljevski krumpir. Kraljevski? Da, to samo kraljevi jedu. Kraljevi jedu. Sad će to gulpa... Kako kraljevski? To sjeme su samo kraljevi imali, nisu, niko nije smio to, sad samo oni su, to je zdravo. Pa kad su samo kraljevi imali, otkud tebi? Pa ja sam kralj. Jeći kurac moj, da. Jao, Lole, ne vidimo ko nam je stiglo još tu i tako. Hajde da pozdravimo ove sve koji nas gledaju, Demku i Miladu i Dermina i koje još... E, moj će! Ako ti je! Ustreta, Šefika, Jelena, Norma, da vidimo ko ima još da ovdje napiju svi. Aha, dobro, pratit ćemo Lole, ko nam je sve stiglo, a ja ću ovaj... Znači ovaj ćemo Lole, malo ćemo ga onaj pripremit. Malo ćemo ga Lole da vidimo kakav je, pa ćemo njega ubacit. Gdje ćemo ga ubacit? Pa u šerku. Ali moram ga malo gulit. Iskrižat. Sada ga kuvar. Pa ja. Ma ja nijebote krompir. Ona je... Meni cijelu godinu krompira dosta 5 kila. Ja uopće... Nema nikakve kalorije u njemu. Ima, moram biti. Nikakve, ni u tom kraljevskom. Ima, Lole, nemoj da uškrati. Kraljevski krompir. Jest. Pa, moj... Ja. Hajde, pođi. Nije šakav je ovaj. Hajde, speci ga pova. Sad ćemo mi, Lole, to onaj... Ovo je isto pa sviđa. Pa šta moraš na lijesu? Pa stavit ću, dobro. Sad ću ja to, Lole, da vidimo sve koje nam je stigao. Svoja, Nada, Jelena, Pipo, Živka, Šefika i ostalo. Dobro. E, Lole, ja ću ovo sad ugulit. Ali gledaj, ovaj veliki krompir, ti si mene onda zaškavala. O, Gospe moja draga. Treba ti ga nipala. Eto me vuče za jezik, pa moram da lajem ovaj tvoj sejo, Bože moj. Bože, sačuvaj. Sačuvaj ja s njima. Ti si mene zafrkavala, ja neki dan kupio sebi u Ljubuškog luka. Ti zafrkavala, imaš bolji luk. Ti mene zafrkavala, imaš bolji luk. Kupio ja neki dan u Ljubuškog, gledaj, te luk. Hajde, ja ću vam ja to sprejeti. Jel dobar? U Ljubuškom ja kupio. Bola! Šta bola? I pošto je kilo? Osam. Skup je bijeli luk. Aha. Ovaj...
Pa bala ja 12 ovih glavica, toliko imala skupje i to počarno. Ja. I jedno, što ga nosi, što neću ti ga uzeti, je bože, luk. A to ne. Ne, ugredo je. Moram, moram. Pa daću ti jedan, kasnije, jedno luk. Tad je. Šta? 12 samo imala. Dobro. I ostala sam, znaš kako je debela ona drska, neću. Stavi u džep. Neću, je bože, luk imam ja luk. Stavi u džep, ajde. Neću. Ne dam onda sad, dobro. A mliko, ej! Ja. Seju, o mliku, daj da na taj luk. Ne dam sad. Ovo. Ja. Ovo mliko sam odstavlja. I ovo ga drži, znaš? Ja. Da ne ispuva. To? Što duže ostavlja. Jes, jes, pa ja pa slabije se suši. Znaš? Dobro. Jedno baš sam, evo, već kada duva, evo da. I duva. Ja, evo, da pozdravim Olicu Grbavac, kao ona Dašićeva Mara, znaš ti? Dašića i odveo me tamo na, onaj, kako se, na Kočušu. Na Kočušu smo malo išli tamo i bili smo, ne znam li te poznat, Anica Grbavac, ili ti poznat Joško iz Radišića. Jer ti potrebla jesenski bijeli luk. Evo, sad ja uzeo, ja sam uzeo. Lolo, pošto ti sve sadiš put, tamo pod konac, pod vinklo. A? Šta je ovo? Aha! Znaš šta je tu? Liver! Kakav liver, Lovro? Ona je... Hajdjet se. Čekaj, čekaj se, nemoj da... Pa imam joga! A šta je tu? Toliki! Ohoho! Šta je tu, Lovro? A? Šta je tu? Šta ja reću, V? Neka nam se sjeti. Hajde, sjeti se. Liver je ono, u vinku da dotira. Vaser vaga, ja. O, goste moja, o, imam bolo, to godini. Vinklo, vinklo. Vinklo je. Znaj, mamo, moram ovaj, vinklo. Pa moram ovaj krup i da... Da, evo. Kako se to mjeri, evo. Još se javim. Tako. Mene uvijek. Daj da izmjerimo krompir, Lola. Pa bola, znam ja i muške i ženske potrebe. Pa znam da si ti prije malterisala, da izmjerimo dužina je 21 cm. 21. 21, ja. A debljina mu je, Lole, 15. 15 je debljina. 21 sa 15. Kako mi je to krompir, ja. I to stopa. E, Lola, sad ćemo ga malo, moramo ga na vinklo. Ti sadi sve tamo pod konac. Hoću ja da bolje od tebe režem krompir. Pa u mene su govorili, meni je pričalo ja. Tima. Ja. Kaže, jedna žena što radi, sve to ko pod konac. Jest. I ne vem kada je govorila, kad ona radi, za njom sve pjevao, a danas ne mogu, a tvoja žena vidi me u bašti, bježi u kuću. E, dobro, Lola, evo sad ću mi to malo... Dobro, velja, ja ću ići u kuću, a ja. Uzmi motiku pa mi uskopaj, ja moram radit i... Ne mogu sjeti, boli me kad sjedim, boli ja. Me kad lezim. Ja. A najbolje se osjećam. Šta bi? Ja Ruska, ali vidiš kako je lijep ovaj krompir. Vidi kako je lijep. A iste čatinu. Sula. Jel' ovaj? Pa što ga nije ispržala na kriške? Pa ispržit će. Sad će, sad će na kriške će to vići, Lole. Da, što ovu nek ide. Popi, Lole, popi. E, dobro, e, da, pozdravlja. E, reci, Lole. Dobro, malo ću staviti, Lole. E, ovo ti je, Lole, taj.
taj luk iz onoga, iz Ljubuškoga, pričao sam ti. Da vidim kakav je. I baš nešto, samo gledala onaj luk, kad sam ga povadila. Ja. Potrošila sam, imam još 7 glavica. Zuta mi. Kako sam napravila ono... I odmah bolje dišem, ti. Jesi, znam. Ja, na erendu. Luka, jel? One... Po, ti kaš ono, ona glavica ko luk? Aha. Divlji, kako divlji? Ja. Kako divlji, govorec? A divlji, divlji. Prazinuk onaj, pa ja ga onaj... Kako divlji? Pa onaj što raste popolje, što se bere ko zelje. Prasa. Prasa, divlja prasa. Ono? Ja, ono što smo sadili prvo. No ono sam ja našao, pa ono divlji, znaš što raste, pa se ono bere, se zapirjavra dobro. Pa otkud u mene ja ne znam to? Pa nikne ono vjetar nanese sjeme. Vjetar nanese sjeme, ono kako se osjeme, ni vjetar nosa, a sjeme i nikne neđe, znaš? Pa valja li je? Uf, to je nešto najbolje za jesti. Ja znam pirjan. Pa ima li išta zdravije ko od divljih zelja? Nema. Ima tu vrsta, puno treba znat. Pa ima volije uo. Pa ima divlja salata, divlji majdonos. Pa surijen. Pa kosijet. Ja. Pa onaj, kako se zove, kukurijek, samo kukurijek ne valja, puno mekat uzet ima opijuma. Je, ima, to je mak. U opijuma ima u njemu. Ja, ušte. Pa štavelj, pa još ima vrsta. Ima te trava, kuke. Kuke poznate. Pa bola, mi smo se na zelju odgajili. Jeste li? I onaj, i kukama. Boga mi je ono dobar luk. I na tom zelju nisi ja. Imao što jes. I o tome. Veli Lučić, pozdrav. I zato koje god tu jeo, dugo živi. A vidi danas. Je. 50 do 60 umiru. Kad svakog java jedemo i sve što se uvozi. Uvozi nećemo domaći, neće niko da sadi. Neće niko da sadi. Samo ti... Ja, a sve onaj... Kukaju... Bogati. Kad sam bila djeta i cura, bogat, ako imaš biciklo, ko da si imao motor. Ako si imao motor, ko da si imao auto. A danas, ne moraš proći. Oj, Šaban i Stevan, baš... Od auta. I sve kukaju. Ja. Vole, eto, gleda nas ova Raja, Stevan gleda nas Šaban. Najgore! Žive penzioner. Jeste, a i dobro žive, ja. Tisno li? Jes, jes. Aha, gleda Vanica. E, daj da. Laži, onako, neću i ona tebe sebe. I jebo mater, ako te lažem, moje su veće glasne. Daj, nemoj da skrati. E, uča, ajde idi donesi. Neću, sutra ćemo, drugi ću put. Ajde donesi. Neću sad, hladno, kiša pada, drugi ću put. Vola, jeo, onaj, iz rendala, ja. Usula ulja, ja. I šišćeta, i ljeba, najela se ko krava. Jao, lola, evo ja čak pa da znam kakav je. Čuješ, ti puno jedeš ovo, znaš da nije dobro. Te je ovako žesto glule ko vatra. I tvoje rametle babo je...
puno jeo ovog jaluka. Sve ima granica dokle. Znam. Ja. Da, dobro. Evo, ovo, samo da ja postavim malo... Jeste, e kad budeš sutra doma mi mlijeko pokazat ću ti. Envera. Boli. Pokazat ću ti moje. Evo, dođi, vidi. Vidi. Najde sam potarla i sada... Šta ima? Šta ima? Šta ima? Šta ima, reci? Nema metan, ono... U onoj bači, ono, dojna, jel da? Ja. Tri redića, ono... Ovako, poprijeko. Ako bude, bude. A tu, znaš to? Ono... Šta voda? Kaže, ko meni jela, kad je rekla, posadila luk, kaka je posadila... Taka zašla. Kaka je posadila, tako ga je i izvadila. Šta je ovo moja jele? Što nisi zalivala? Kaže, nikad, moja majka pokojna nikad nije luk, kaže, zalivala. A znaš zašto? To je istina. Prije, crveni luk. Ja. Je se u jesen sadio. Ja sam tu sadio. I uvijek bilo kiša i u prolič. A ja... Sad ne znam šta mi je bilo do lije luka. Ja. I kad sam zalivala, znaš, ajde rećemo, ovo je banak, a ovdje ono kan nasič. I sve like je crveni luk. Pokupi to smrće. Ona u onaj kanalik iša voda. Ja, u like je glavi. E, pa to. A tu gdje sam posadila, iz oluka voda ide. Iz oluka voda ide, zato vam, ja. I vamo ono, metla ja one cigle. Znaš, i uvijek imalo vlage i razvijao se. Evo. Yes. Nije bilo važno imat, važno je umjet. E, pa to, znanje i manje. A. Znanje i manje. Eto, kaže mi, bogati ljudi dolaze kod mene, kaže, Jelica, e šta radiš ovoj, ona uvijek u mene, ona je, kažem ja Jelice, ta žena, nikad nije došla da mi nije nešto donio. Pa ja, ako nemam ništa, kažem ja njoj, bila ja kući, ne bila ti, ako ti treba raštike, uberi, sama. Znaš? Yeah. Pa kaže, šta joj radiš u nas? Nema ni za pirjana, pa ne baje na valine, žuto, a ne za japraka. I baš ja Miladi kažem, znaš kakvi su mi, kaže, kakva ti je raštika? Eno, listovi, ko tepcija. A nije ovdje ona velika tepcija, nego ona manja. Znaš. I stvarno on je svidio. Ja kažem. Ja posata zalivam, ja prstom nema vliko bolo. Treba doći do žile. Aha. Voda. Evo kaj. Kaže, Umija, u pravu si, ujesen se sadi saransak i luk. Umija, kaže, gleda ona iz Njemačke. Tu! Aha. A duša moja draga! Vidi ona tebe. A duša moja draga, vidiš? Ma ne zna, danas nje ove mlade neće savjeta. Ne znaju ništa, samo se znaju
Ja. Ja. Tu ne treba se učit. Svaka zna lec na leđa. Evi ga. Trebaju crkat. Pa da znaju šta mi stari. Znamo. Ja, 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 ja. Ja, ja. Eto vidiš. Ja su uvijesem se sadio. I ono kiše. I u proleće kiše. Ja. Jebi ga. I onda, ako bi bio do luka, ono došao u onaj prvi red, na primjer, ovakve glavice, a ono sabije. Ja. Znam ja zidarske poslove iz svašta. Ja. A bolje bolje da ne znam ništa. Bolje bi prošla u životu. Ne bježi, gole. Ja. Ne valja sve ni znat. Ja bi ga. Leđa me bole moje. Kažem ja Jelici. Moja Jelice, bole me leđa, kaže, i mene moja kaže, evo ovo pa me gore, grudni koš, pozadi je bole. Još mlada žena, i onda kad kažem, zaboravljam, kaže Melisa, moja kate, moraš me rodit, i ja zaboravljam. I ja zaboravljam. Šta je ovo? Koji? Pa eto tako. A zaboravljam? Pa evo, i ti kažem da zaboravim. Pa zaboravim Lole nekad. Ja, ne da priznaš. Neću. Samo meni je kažem. Zaboravim da priznam Lole. Ja. Kažem, bola ceo, kaš to uradi, ja zaboravio. Jesam. A ja te upomenem pa i opet si zaboravio. Pa ja te opet upomenem i opet si zaboravio. I ti, Lole, zaboravio. Zajebalo, što ti? Nisam. Uzmi onaj krušku. Neću. Šipak. Da. Uzmi šipak. Neću. Šime ću ga jeći. Aha. Šipak! Utuzli! Tamo ima bolnica. Ja. Srce ko slabo ima i na operacije i šta ja znam. Aha. Išao ja čovjek. Utrgo vidio doktor da je od ovoga iz Hercegovine. Jedeš šli šipke, kaže, ne volim ja šipke. Aha. E da si jeo, ne bi došao kod mene. Toliko je šipak zdrav. Ja šta je ovo, šipak je zdrav. Za srce. Ja, mnogi ne znaju. Da, pričala sam ja, pa beri pobrdu po ulicama, pa on nađe se. Ono, posle drugo, oko dijete, rata. Pa na šišu stavimo. Pa zaveno, pa bacimo u smeće, posle gladno nema. Pa vadim onoga smeća, pričalo sam to. Eto koliko je zdravo šipak. I morat ću... Šta ćeš morat? Eno, na Rusovina što je narasla. Ja. Sve sam jeo u Anđelka. U Anđelka. Pa tu nema čovjeka napuštena kuća. Nije bio sve ni izradio, samo prizemlje. Šta nema, ni nadica? Eto da smetnu. Nego.
Možete, neki ću to. Ja sam ćeo reći, joj kad smetne. Jer je Mara Prajo se javlja. A? Mara Prajo, ona što te gledala sa čerkom i čovjekom. Mara Prajo, Mara. Koja Mara? Prajo. Ti zaboravila. Iz Sarajeva. Iz sela njenog. Ja, e, sjetla se. E. Što je u Virovitici tamo. Ja, ja. Prajo Beethoven. Je li dugo selo? Nije dugo selo drugo, ona je Virovitica. Virovitica. Ona je iz Hrvatske što se javio, Prajo. Ja, Prajo, ali oni su u... Zaletim se. Oni su u Virovitici. Razumiješ li? Da, i što je ostavio Hrvatsku, što yes. je iz njenog tela, jel? Ne vidi se, Lola ga prema bokalu. Jes, jes, Lola, jes. Iščuo. Prema lokalni jest, uložena čaša. Jes, Lola, jest. I šta kaže, gospođa Mara? Eto, pozdravljate. Pozdrav. Ja tebe i tvog dragog pozdravi puno i zahvaljujem se na svemu. Tako je još tu. Evo, kaže ona Esma, jedna Esma kaže, kako si ostavila cigare, sasi, super izgledaš. Kada guti, kaže, ne more, more, danas mi Milada kaže, nek umrem, ja ću pušiti. E, nemoj da zaguti, a nije ona neki pušač. Ja. Bolje da uzme onu stvar od muta. Kad samo džaba troši cigare. Ja, ništa nema, ali ti svatla da ništa to... Na ljudke se na ome što ja kažem. A zna ona da se ja šalim. Danas sam pričala s njome sat vremena. Lord. E tako. Fina je to žena. Jelena, kaže, ajde. Pravi će od šivka sto, pa će mi donijet. Te džem bestilice zvao šiva. Ja. Pa, šta je još? Doće jedan dan. Nemoj Bona se trošiti, jer ima Boga mi 5 godina. Sjećaš se kad ti se čudio koliko sam nakuvala? Jesam. Naš. Ja šta, onda si ti imala tamo ko magazin. I onda sve razdam. A sad, ne mogu. Jedva sam danas ovdje oprala, moram stajat. Znaš? Ja. Evo, nekad sam metla stolicu, oho, pa sjednem, ona... pa ono ovdje. Mara kaže, poslaće Kati 100 eura za drva, da se ne mrzneš. A nisi još počela ložit. Ko je rekao? Mara. Mara Prajo. Znaš, te možeš jezni drženu firmu, dobru. A duša moja, duša moja. Nisam počela, evo, štejna supruga naložila, zna da ću ja doći da mi nije ladno. Eto koliko o meni misli. Jel? Evo ovaj, sad neko ne razumije. Ja kažem njemu, ima srce ko medved. Onda ja nekad mu kao medvede, što ima srce ko medved. Sjedio kod mene i osjetio, kuha se tamo i ja zaboravim. I on ustao i miješa i dolio vode. Eto, ko moje dijete. Evo. Lola, ti spomenula... Hvala ti, moja Mare, Bog znači, to je Mara, ti dao svako dobro tebi i tvojoj djeci. Imam u finu čerku, svoj čas. I tvojom dragome.
Imamo lijepu kćerku kad je pričala s tobom. Ja. Pa ćemo jednom kad dođe to opet ćemo malo da pričaju s tobom. Znaš, na čerka tebe voli njezina. Ja, ja. Kad je pričala s tobom, sjeti. Ja, ja. Da. Je. Tako. Ja, jeste. A ti kaš lovo? Sad se sjećam. Ja, ali dobro si ti pogodila da je ono čovjek koji je otamo izbosno. Dobro si ti pogodila da je čovjek otamo, znam. Ja, kako ne rek? A rek ti ja. E, nešto. Dobro, e, ali... je ovo živ, kada Gavrilović šalje Joška je stoč, dobro, to malo se šalje ona i tako. A mi da kažemo da se zahvalimo Lole, onim sponzorima koji su nam pomogli, joj, nisam. Ne prijam te bjela trbina. Sponzori večerašnje emisije koji su rekli, e, aj vi to tamo napravite, mi smo sponzori. Nadžiba ona, Đananović, Nadžiba Đananović. Ja. Ona je rejavila se kao ja ću biti sponzor emisije. Nadžiba Đananović iz Amerike. Iz Amerike. Jest. E, odakle je rodom? Javit će se ono napisat će ono... Jer je naša Bosanka. Pa jesu Bosanka, ova je druga ono što ti rekla Dugo selo. Ja. Dugo selo, njih dvije se rekle, hoćemo mi da budemo sponzori emisije. Aha, što to rekla? Hoće da budu sponzori emisije. Lore, pa ne znam se ti u šovu, Bora, to je šovu. Hoće da bude šovu. Znaš šta je šovu? Šovu? Ja. Znam. Šta je šovu? Da te zajebavam ja. Pa nije to šov, šov je da se priča. Pa šta? Pa šala, tako pa je. Pa šala, pa eto. Ljudi šali, oni kažu nek bude veselje, šala, mi ćemo to pomoći finansirati. Znači, Nedžiba i Milena iz Dugog sela, što ti rekla, Tatomir. Je, Dugog sela. Znaš ti gdje je Dugo selo? Znam. Gdje? Kod Zagreba tamo. Bogati. Nisam ja nikad bio u Dugom selu. Jel Dugo? Pa imam ja sestru Sisku, Bora. Pa znam. Čula sam se, pozdravila vas puno. Aha. I zapaljuje se. Zapaljuje se puno što me pazite. Ja. A ne znam kako da vam se odužim, brate. Ako vam Siska sviđa u kući, uzmite. Kad ti odeš, jeli? Kad, a? Kad odeš, ti onda, jel? Pa ko će ti onda dat kad, ako ja odem? Ja, Lore, dobro. Dajte meni dok sam živa, Bora. Ja, ja, ja. I to. Dobro, Lore, tako. Tako. Znači, ajde. Ja. Znači, sira malo. Da zamezimo dok bude gotovo. Malo ćemo zamezit Lole da bude gotovo dok se ovo skuha. Zamezit ćemo malo. To je šou. Kakav reće ljudi, šou. Zamezi ti! A ti čuvaš ljudi. A ja sam, kad sam pošla, najela se službe. A ja sam još nešto jela. Zaboravila si ti. A kako ne zaboravila? Paštetu? Paštetu, a... A džetina od jučer čorba. Aha. Džetina čorba od jučer. Znaš kako se juče pojela? Daj Bog te što nisi jeo. Dala si džuri i mačkama, jesu li? A? Jesi je dala kjeru? Kad sam te? Jesi je dala džuri i mačkama? Koga? Čorbu. Nisam. Jesi. Nisam majke. Ma šta si radila za nje? Pojela imam još. Juče i danas jela. Šta hoćeš? Aha, e dobro, evo imamo poziv da posjetimo Dugo selo. Hvala, neka ću vola idući. Je li Mara iz Dugog sela? Mara je iz Virovitice. Ja. Aha. A kako gospođu ime iz Dugog sela? Milena, tato mi. Milena. Ona nas prati stalno i podržaje Lole i tako. I tebi one loze malo potrebno. Hoćeš ti jednu maksuziju? A? Smiješ li jednu? Smiješ li jednu? A? Smiješ. Piješ tablete? Da. Dobro, znači ne piješ tablete, mora jedna maksa. Nisam nisam ja. Pročitala ja. Envera, pročitala ja, tamo rekla sam ti, da ne smije se puno lijekova pit. Pa ne treba. Pa nikad nisam dva put
Kolike su mi godine bila kod doktora? Ništa je to. Onaj. Neko pije svaki dan 10. Samo jedi bijeli luk, voće i povrće. Ja. Nemoj masno. I ne boj se. E tako kad se sekiram. Biće dobro. Biće sve dobro, što ne mogu biti. Jako vas je nešto. Hoće to iti? Ja ću vode i sebi nasliku folija naći. I njuća su fine djevoje jeni. Evo je na stolu. Pa. Ja počem zaboravljati, gdje su zigan, evo je. E, kad je stao rat, tad mi je pokojni sin bio živ i došli cijela familija i donio mi. Sličimo se, moram se pojaviti. E, nu, koliko mi je usuo, koliko je... Polako da proba, sviđa li se, ako se ne sviđa, donijet ću drugu. Donijet ću drugu, Lole. Lole, evo ako se ti prija sjećaš tim kafanama, ono, budi malo sira, pa oni bi, znaš, Lolo, pijutska i mezi, raja pričala, družila. I vidio, nemam za rakiju. Čaše, usula ja. Čaš, ja. Ono je veće, a on mi donio 6 čača, a samo 19 godina, pokoj mu duši, i zaboravila sam, i pitala sam moju snovu. Hvala svima, ajde Lola da nazdravim. Znaj, kad zaboravim, napiši mi samo. Ajde da nazdravimo, da nazdravimo, šovu je. Tebi punu čašu, nu, nu meni šta je. Ne znam, neću se... Gledaj, gledaj. Ajde, ajde, bit će još, ajde, ima još. Ja se promijenimo. Čekaj. Ja, ovo, daj vam. Ja se promijenimo. Što skrtoriš? No, čekaj, Lola, Lola. Nemam nimalo rakije. Donijes ti ja rakije. Eto. Ja dobijem, ja nekad kad se sjetim, ja. Da mogu da jedem, onda čekam jedan sat i dobijem apetit. Te mažem rakijom grla, ja, i iz polja i iznutra. Živim, Lola. Živili naši svi. I ti još. I tvoja. I svi koji prate našu televiziju, Lola. I živili svi moji prijatelji. Tako je. 100 godina, svak. Pičku načajnu. Evo me. Šta je ovo? Popuštaš? Sve zvuk. Bilo nestalo struje, ne znam, tamo Milada nestalo bilo struje. Milada je tu, Nusreta je tu, pozdravlja Seju, Lolu, Enderu, sve. Žao nam je bilo nam nestalo struje i tako da smo onaj morali, prekinuo nam se program, ali vi ćete upođi. Prekinuo nam se Lola, program bio, nestalo struje. Nestalo struje, vidjela si. Bravo. A vidjela. Čao, pa da tu izjutra nestane istu i na večer i vasta. Jo, sad ću ja sam malo se ispušio.
stigao sad onaj češnjarske dvije stavi tamo i sad dvije crkve polako izađe i stoji na ovu kukija salata. Štiri dve gospodine. Kak se brat ugojio? Ti napravio. Ajde. Dobro, kakaj lola? Ma šta ona rade tam? Malo salati. Jesam li jedan Miloško, ne? Nešto ti dima ruku, onda i tam vidla taj. Luk! Nema Joška, Joška zovem, pa mi se ne javlja. Joško, Joško, evo ne javim se. Evo nije nešto ostruje. Dobro. Nije goriše to. Dobra ova rakija, otkud ova rakija? Evo ti je gore iz naše kraja, da vidim šta piše. Na njoj šljiva Oteležani. Oteležani, ima jedan stari momak, Fudo. Voli rakiju, voli to, ne voli se ženiti. Nije se ženio. Nije se ženio? Nije se ženio. Koliko ima godina? Pa jedno možda 60. 60? Ja. Ja mislim da ga ti nasavjetuješ, možda ti je ženio. Ko se god ne ženi? Mm-hmm. Ima neku manu. Mm-hmm. Ima manu. Voli možda kafanu. Ko kad sam ja govorila onome Hacimu. Hacime, isti Hacime, gdje se kukao svoj Hacime. Ti slobodan ja u celjiva. Yes. Samo niste želio, morat ja to da pregledam. Pričala sam to. Da provjerim. Je li ispravno sve? Bože, je li živ? Ja. Ate. A uvijek sam drag, mi je taj čovjek bio. A naj. I kad se odselili, napravili tamo kuću, pa bila rekla tima ona, vola bi otići i... Davno bilo. Da ga obiđem. Možda se moram zove Joška. Pa me slagala, vidi ga. Kako ćemo to rastrpati? Je spina ova salata, majko moja. Ja jelicu zvala i odnila. Super. Ne snima, je. Snima, ide ponovo, bilo ne sto sad ponovo, snim, izvolite. Lole. Je, nije snimila. Snimi ovo. Sve. A. Je sve. Ovo je šovu, Lole. Nisam trebala reći. Nema veze. Pa što ima? Što ništa nisi loša rekao. Nikad ništa loša ne kažeš. Koliko ćete čarski, koliko ćete... Tu! Ovdje pratim ja, ovdje ja pratim ovo mi ovdje, znaš. Pratim. Grace Jurić, pozdrav!
Nema koje to u Gracija, Esma, Nermi, Norma, Željka, Mijena, Milada, Jasmina, Nada Maletić, Demka Egal, Željka Ličković, dobro. Izvolite. Šou ide, gledaj. Jasmina, hoće ti jest? Ajde. Už bibera. Što slabo vidim? Už bibera, što slabo vidiš? Što slabo vidim, majko moja. Potegni još jedan da ti krv proradi, molim. Zavijezi čašću da ti krv proradi. Da ti krv proradi, ima. Krvo da ti bolje proradi. Pa gdje je Jasmina, če li on je? Hoće kasnije. Jaj tu, Lola, maš. Može pola, sjedneš, ne vidiš. Gledaj, Lola, reci. Sidla, on nema ni u Amerken, ni u Australiji. Kakvita, sjedneš, ne vidiš. Nesam stava. Taj krvo, ne vidiš. Uzmi ga. Ne daj. Koji, uz koju širu? Lole, možemo krenuti tako. Gdje moja salata? Evo je. Lole, možemo krenuti, ako ti nije vruće. Probaj malo kakav je krok, ja ću malo salate. Hvala, kura. Pitaj, hoće li hljeba? Hoćeš hljeba malo? Lole! Da će mi hljeba uz krompir. Neću ja. Htjela ti da je Lole. Hoćeš ti ovdje? Jako lijep prilog, to moram to malo. Kulinarski šou! Kulinarski šou! Sa Lolom. Znači, tu stavi na stoju. Stavi tu na stoju, ovdje, tu. Prlje, to. Nećeš prlje. Vježe. Hajde tu stavi. Evo nas, pozdravljaju nas. Izeta. Izet. Nermin, Bosnita, Vera, Jasmina, Norma. To je roka haula. Haula, roka haula. Kaj ono mi ovdje kažemo. Prijatno, sve uživajte, mlada kada je prijatno, Lole, tako je. Lole, kako ovaj krompir, dobro, Lole, uzet ću vreću. Vreću ću uzeti, zaskao sam se što nisam uzeo još. Još jednu vreću. Mi ćemo. Mi ćemo, boću. Nećemo nekom jedan, da kako ime. Da. Kako, stvarno je krompir, Lole, nije što sam to ja. Ovaj i tako, Nureta Jahić, dobar tek, dugo selo, haha, joj, morat ću malo potom. Neka, ne mori. Potam to. To ti je carski. Evo, Lutvija kaže, ne moj Lole, lijepo, debra ćeš se. Evo carski krompir, plavi krompir. Meša meni 4 komada, a sebi jedno. Moram ti dati. Ovo je sacki, sad mi je peko. Ja, tvrda ovo. Ne bila tvrda, ova je jedno. On ostane sve od tvrda, on je pečen, on je takav. Ovo je bolje. Hvala. Evo stigla je Neđima Džananović, pozdrav večerašnje emisije. Fin ukutan ovaj krompir. Stigla je Neđima što ti je ono poslala. Stigla je Neđima iz Amerike. Neđima što ti je poslala iz 100 dolara. Evo je tu, pozdrav je Lole. Pa što govoriš? Nema veze, ajde. Ajde sad neću više, ajde. Moram da ona čuje, ajde. Ajde pozdrav. Pa šta? Šta kaže Neđima? Pozdravljate. Pozdrav. I ja tebe pozdravim jednu puta i hvala ti puno. Živa bila i zdrava. Bog ti dao svako dobro. I tebi i tvoje familije. Ovo krompir je stvarno zakon. Ova žuta nije gore što sade, bijel gude. Ovo je neka vrsta posebna. Njihova sjeme.
Reži, Lole. Ako se ti zamisliš, nije žuri nos tu. Kako je ono, ovo nema tamo, ono je večera za četvero, u nas je večera za sedmero. I na mali tamo. Ti te neće tamo poruku uzeti. A? Kakav je mali će. Pa tamo su oni tu. Hoćeš mu reda malo da. Pa neću. Ja će ti septi ovo svoši u sedmero. Pa mi ne bi. Ne mogu da. Nisu, ne, ne mogu. Ti kiša hladno. E, puno se zapaljujem ono ovaj iz kičuka. A jest ona čalata. A iz Ljubuškog. Ko mozak? Ljubuškoga. Iz Ljubuškoga. Evo salate. Ko mozak? Jer ona jaja ona postala. Jest. I jaja. Joško, Joško i njegova žena. Zao sam ga, ne javljam se. Možda se zaspao. Dobar je onaj čovjek. Gdje mi je Joško? Evo ga da vidim. Zvao se da ne javljam se Joško. Kolega. E, hvala, pogledat ćemo, javit ćemo vam. Jel se ta pita da vas zamolim ko da vidite ko ima prodat domaće krompira da kupi. Mm. Hvala. Znači ovo je fojnički krompir. Jedna se javila i kaže 16 mjeseci mrozeni član. Prijatno, hvala Edna. Daj nam Hamzu malo donesi. Dres nam malo Hamzu. Jel tajno? A. Da ti pričaš sebi unjedra. Jesam, reci. Pa priča glasnije, znaš da sam gluva, Bog te malo ovo. Ništa te ne čujem. Salata zelena, prava salata. Ovo je, samo da je Joško. Malo. Poslao iz Ljubuškoga Loli i meni. I tako. Malo s njima pričaj. Malo pričaj sa gledalcima, znaš. Milada. Pa znam, ono je ovo mi je prijatelj. Pozdrav, Omšo, pozdrav, prijatelj. Što mi se Joško ne javlja, koliko ovo sati? Aha, zaspovam. Dobro, dobro, okej. Okay. Dobro, Begi je sama. Ne javljam se, ne znam šta je. Nemate, nemate. Evo i Nadica ima neke goste. Nadica se javila, ima neke goste. Pa ne može da gleda. Ima goste neki, a bit će... Neće ona meni živa i zdrava. E, bit će još žao kad vidi mi jedem, ona ne jede. Dobro si, da. Evo, Neđiba je tu. Pozdrav, da. Pozdrav za Neđibu, Neđiba hvala ti. Veliki pozdrav za naše dobre prijatelje, naše dobre sponzore. Imamo mi prijatelja kanala, imamo mi sponzora. Kako? Hoćeš još ne munatit nas? Hoćeš ne munatit, hoćeš vode? Ne. Hoćeš obične vode? Obične, ja. Lopšo kođo, hvala. Ovo je stvarno za nakovjera, to je divanje kocke. Mjerili smo krompir ovdje sa vinklom. Bio je dobar. Jer Lango, Joka S. I tako i mnogo razni drugi čateli koji dolaze koji nas pravi. Ti me ćela biber ovdje. Jesam malo više. Dobar je biber za temperaturu. Za temperaturu je dobar. Da ne eto da te mrkam, Bog te malo ovo koliko je bibera. Neka. Što biber, ja volim ovo. Dobar. Priletilo. Mlin dobro radi. Nadar Mušanović, pozdrav! Znaš koga bi pozdrav, eto? Koga? Iz Dubrovnika, gospođu Maru. A Maru, dobro, što je dolaz Maru? I njenog muža. Što s kutijom je donijela, jeli? Kutiju što ti je donijela? Ja! Mara iz Dubrovnika, pozdrav! Kakvi su fini!
Oba dvoje parovi. Kakve kola imaju? Jasmina, ćeš ti još? Javit ću ti. Sve mi je. Lola. Gdje su tu? Uredila je se pravo. Milada piš ima u budoma. Iba ima. Ima, dok nismo pojeli. No. Šta prebaciš, vole? Ne. Jedi, ne mogu, ne mogu ja i nemam zuba. A morate meko šta? Ovo sladak, ovaj krompir. Koliko ti mene meta metla, a tebi malo. Pa ja sam pojela tamo, ja. Ne vidite. Ja, zato imaš takvu liniju. Tako. Ja sam se sad... Šta, vole? Ovo... Opremljava. Udebljava se. On će voća svakako... Šta se rekla? Jedno vrijeme nisam Envera nikako je pričala sam ti. Sad bolje jedem. U istinu. A ustanem ja gladna. To je najvažnije. I jedem. Mm-hmm. Jer kaže se doručak je najvažnije. Hvala. A prije, po cijeli dan ništa ne jedem. Samo kapaj cigare i nemaš apetita. I pušim. Kava! A ta, a, još ja bolje jeć. Ja. A ne volim ja, da, ja sam se i popravila, jel da? A dobro, nisi debela. Ja znam po pantalonama. Dobra. Super, neka si, bolje ti je. Nemoj puno debela se, taman. Više, pozvali bi sve naše prijatelje. Jel se? Šti još? Nije već, ja to pitam. Uvite dobra, ali ti je dobra. Uvite dobra. Nećeš se više. Malo sam. Došao. Ušao što vam tako srpskoj. Oba jest, on samo osnovi prse. Tako valjda, ja mislim da je ovdje ovdje zemlje. Da te mu lepiš? Onaj plavi car... Kako se zove? Carski krompir. Krompir? Carski, da Lole. Onaj car? Ja. Što Lole? Što? Pa kakav je taj krompir? Doba. Daj mi jedan da vidim. Ajde. Bio je pa ne, treba pa mi smo mi. Oko, met tu. Evo tu, skinu. Ja, da vidiš Lola šta je carski krompir, nije džaba carski krompir. Ajde da vidim, to je stručno mišljenje. Ljepši ruke. Pa što to? Nabavio sam ja, to je došlo iz daleka. Nabavio sam to sjeme i sadim stalno i proizvodim svoje sjeme. Postavim... Kako kripljala, znaš? Ja. Nije ovo taj, a nije se ta priča dali se meni krompir, a nije ovo taj, ovo je drugi. Ovo je drugi, ono je bio naš.
A Boga mi moga! Sada imamo planinskih opet, ko se tek sada vadi. Envera, jela sam kad sam pota, ih ova rakija, lijepo me sramota. Pa što te je sramota? Što te je sramota, Lola, pa te moja sedi. Pozvali. Rakija, plan otvara peti. A i krompir je lijepo. Rakija, ako neći u Bipru, jel, Lola? Hvala, hvala. Dobar da plaći. Lola, Lola. Ej, Lola, nas Bože moj, dragi. Voda sam je donijela. Pa šta ću je voda? Što? Ovo se još neće mi dodati. Hoćeš malo još, Lole? Ne, kaže mi mlada danas. Na dvije si došla, još mi još malo. Hoćeš još malo, bolje će spavat. Ovo se. Ne smiješ, Lole? Nije ta manta. Što? Jer te napijem. Bolje će spavat, bolje će sanjati. Ma jedi te, ti, zato. Moraš me odet kući. Ja moram lašta ponit. Gdje da sam djeca bila? Bože. Kažem mlada danas. A drago mi kad zovne. Normalno. Znaš. Kažem, bola me lada, ti meni reše, ti ćeš zovnoć, a ja, da ja ne trošim telefon, ona džaba, reče mi na onaj internet, kako se zove, je li, i ti imaš to, je li tako? Kaže, te moja kate, ja nisam znam da si umorna. Kaže, ostalo je grožda. Neće ni cigani da rade za 4 marke. Ana je. Nek zavedu ženu, nek rade. Sve poskupilo. Ja. A plate iste. Penzije iste, znam ja moja milada. A, vole. Crn je to lijep, cijeli dan, kaže noće one korpe. Znao, što to je to radila što si danas radi, zato me bole noge. Tako. Kaže, uvijek mi padneš na pamet, kad kažeš, doće dani, nećemo imati šta ješ. Ne daj Bože, neće, neće, ne daj Bože. I dođeš li, kaže, na pamet. Matavu, kad je? I toga se, kaže, najviše plašimo. Pozdrav, mate. Ko zna što nas čeka? Biće. Ko život? Biće dobro. Sad ti znaš šta može biti svojit. Bolje je ne znate, bit će dobro, nadat se bolje, dobro. Bolje je da čovjek ne zna što je onaj rekao, ako je to tačno, svak svijeta 2000 i nije rekao godinu. Zbog panike i bolje je da ne znaš. Gdje su mi tvoje knjige, Lule? Što si imala sanovnik i šta što imala? 2 horoskopa. Šta što imala? Ja. Šta si imala? Činovnik sam imala. Ja, činovnik. Istiniti. Istiniti. Pita je isto otkad je to. To sam dobila. Mm-hmm. Od
od svekrvinog oca. Jebi ga. Jebi ga, opljačkano sve. Nestalo. Znači, nema stanovnika više. Kad su govorili... Kad su govorili... Je bila ono bogata kuća. A evo našto ti pala. Evo, na primjer, ja sad kažem i sad ću reći. Ne valja, niko ne zna kad ja pričam. Šta sam htjela s tim? Ja to po priči znam ko je rekao kakvu riječ upotrebljava. I odmah znam ko je. Ja kažem, najgori je svoj. Ja. Nisam ja mislila na moju nevistu. Zna ona na koga sam ja mislila. Mislila sam na sestrina sina, pa na rođake, šta rade. Pa ništa ne odnesaše u grob. Jest. Ništa. Ništa. A ona mene kaže, što ja to rekla, ona ne zna na koga ja mislim. To što neko trči pred rudo. E tako je, Lole. A? Tako je, mnogi trče pred rudo. Pa jeste. Pa jeste. Kad ja ovo, ti trebaš imat onda na... Oni kažu, ispeci pa reci. Ja. Tako je. Znači, treba ispeći pa reći, a ne ona odjednom i onda poslije... Evo, vidiš, na primjer... Sad ću reći za Miladu. Ali Milada je pametna žena. 86 godina Lola ima. I ja sam njoj objasnila. I ona priznaje kao je u pravu si. Ja. A ja. A neko neće da ti prizna. To. Ona je toliko fina žena i prizna. Kajem ja, treba razmisliti pa reći šta ćeš reći. Njavaš. Ja najbolje šutim. Tak, na primjer... Evo, na primjer... I koncu je vide... Koka tuđa koncu je voda po baši. I sad trebam ja napad sve kokosu u mojoj bašni. Kokos je devoz. A da ja imam i ta moja kokos bi odšla kod nje. Na. A neko bi se slažio. Je li tako? Jest. Tako ja. Što je ušla kokos, nije jedno. U lonac je, Lole. Da se ja slađam sada. U lonac je strpaj. A? U lonac je strpaj. U lonac je strpaj, ako uđe više. Ne znam što ću rekao. U lonac je strpaj. Lola? U lonac je strpaj. U lonac. U šerpu je strpaj. A u lonac? Bože, sačuvaj. Ja, ja. Zavisli onaj. Le, hvala, hvala, suđu kad se jede, ja. Ker, dvije koke. Hvala, hvala. Udavio, znaš mi to? Čiji ker?
Znaš pijem? Ne znam. A? Pa pričala smo, nema Joni Kjera, a nije bitan. Ko ne? Pa ti mi rekla njezin Kjer udavio dvije koke. Njezin Kjer? Pa nema Joni Kjera. Pa isto žena tamo imaju. O, nisam ti. A vidjela sam ja to Kjera i ja ga očeram, dole. Ja. Pa, samo piši nek smanji malo s krompirom. A to je medo? Onaj se zavu kukoš poreta. Vidjela sam ga ja, juče. Kada što? Pa ne znam, ona mi neku sliku poslala od Bogan, navalio na špore, ali ne loži. Šta si vidjela sliku? Medo toga. Gdje si ga vidjela? Vidjela ga baš u Anđelkovom dolju. Ja. A ja izišla na terasu nešto da uzmem sa stola i odmah sam ušla. A ga pustiš, on je kod mene. Jes pametan onaj Kjer, majko isto. Svako jutro. Znaš koliko je onaj tivi tvoj meča tvoj? Koliko? I na krilo sam ga uzela. Ma ja mislim da je tu ovdje spavio. I mazila i čudima, ali na kraju opet. Ja. Ima on običaj, taj nimere on ja. I ja se izdera na njega. Ja. Onaj, i znaš ono mačka kad ja. Se povuče. Krivo je, ja. Onda onaj crni što je garameti bego. Tražio čak od mog brata. On uvijek dođe kod mene. I one ševine i mače njeno. I ona. Opet si počela mačke kupljati. Opet si počela mačke kupljati. Ko je okupio? Ti. Nego... Priča sa njima. Ono malo, bila gadno. Ja, pa ti mu dadno. Ovako. Nema, gladno. Ja. Pa ja ću mu dati, ja neću pojesti. Ja, i onda će ono doći opet sutra. A? Pa doći opet sutra i drugi dan i ostaće tebi. Pa šta ću? Pa šta ću, eto, ne znam. Kad imam dom, kad nemam, neću ne dom. Eto ću. I Medo odnio papuču. I tvoja majka našla tu papuču. Pa gdje je bila? Gdje je odnio? I nekla je tamo. Kada je bače, moja kutka. I donjela je Envera. Gdje je donjela? Joj, dole. Se vidi, ja. Mediha Mujić, pozdrav Mediha, hvala vam. Pozdrav me sadi. E, dobro sada, dalje, da vidimo još što moram pogledati. Pa što da želim? Jao, role, role. Ti što htio mene da napiješ? Pa ne, ja. Šta, na dvi si došla, kao da ne priča, nisam stio na sud. Šta? Ja znam. Šta vole? Ti si pila prila... Koliko mogu, koliko ne mogu. Čekaj, šta si na ti pila srčka? Moj prija. Rum punč. Ja, ti si prija pila rum punč. Vi kako sam... Jeli? Kad si bila dama, ono prija, pila si rum punč. A? Sjećaš se? Ja. Kad si me vodio, kad sam dobio domu mukor. Ja. I kad je konobar došao, ja ti se naručiš. Šta je ono bilo? Promocija li neki hoštapleriš ko fort? Ja što se skupo. Ja što su reklamirali neku robu. Da vas prevare, ja. I ja dobila. I ti me vozio. Yes. Večera, piće, kažem ja. Ono, piće te plakalo, jel da? Jes, piće, a. Imate li rum punč?
Joj, gospodine, otkad nisam čuo riječ rumpun. Ja, slabo imam. Ne imam, ali. A šta je rumpunč? A? Šta je tu? Kako to piće? Piće. Pa to je žensko piće. Žensko piće? Jo. Šta ti piješ? Jo. Pravi muslimar, on ne pije. Pa pije vodu. Alkohol. Pije vodu. Nego šerbe i... Jo šerbe. I sok. Još jedno dolazi. Ali ti si savremen čovjek, jel da? A. Ja. A. Moj seju. I... Čudi me... Šta? Kako nema Ivanke... Da zove kako me je prije često zvala, a ko me najviše zove? Ko? Nusreta. A ona? I pozdravljam je puno. O. Pozdravljam Ivanku. Pozdravljam Marinku. Ovo iz Dubrovnika. Kumi u Ameriki i njene čerke, pozdravljam se Fiku, pozdravljam nucetine koleginice, pozdravljam... uvijek zaboravljam ime iz Dugog Cela i tu iz... Kako no? Amerike. A? Iz Amerike, jel? Iz Amerike, ovo, to je poslala puno, jer se zapaljujem. Do Boga, jer se zapaljujem. Hvala joj. A nije trebala. A hvala joj. Ja! Ja, šta? Šta ti? Niti sam znala kako ovo ime to neka zna, to zna Sejo, kako ide, šta ide. Evo imate čule. I ono... meni je objasna njegova supruga. Sam uvijek onda daj da kupim čelape. Ja. Šta je? I ja. Sam pričala li je to, mislim, zabav. Mm-hmm. A nisam tražila ništa. O, eto. Ne ljutim se kad oni od srca. Yes. Tu. Daju jutrine, jel? Pa ja. Ja se zapaljujem, do Boga. Hvala mi. Tebe nije ona Mara zaboravila. Nije te Mara neko zaboravila. A? Mara te nije zaboravila. Mara. Trajina, ja ona. I Dubrovnik. Tamo iz Virovitice, ona što je rekla, zadrvat će ti malo, kaj je rekla. Zadrvaš, kaj što je rekla. Aha, hvala unaprijed. Evo i Humija kaže, hvala je Humija, Lole, hvala ti na pozdravu, doći opet kad se vrati. A doća moja, što te volim, što si potvrdila ono, kad sam rekla za luk. I za smokve. A? I za smokve ona rekla. A? I za smokve i za luk. Jo, i hvala ti. Hvala ti baš svak, prava si, gospođa. I pozdravim tebe i tvoje čerke. Kad će vamo, Bože moj? A javit će ona nama, sam da vidim. A? Javit će ona nama. Javit će. I onu moju, sad bi lanula, neću, Nadicu. Mjesa Osirović, gdje si? Ona mjesa, sve u kompletu. Samo mi je žao. Ja se nadam da nisam nikoga uvrijedila.
ne znam šta je sa Čobanicom, sa Pikretom. Je li Pikret? Rifet. Rifet. Aha. Ja, Rifet. A nije to dužno, samo bi vola čuti je to li zdravo. Eto. E, Rifet. Pa gdje si Joško? A? A, dobro, Joško iz Ljubuškog. Pozdrav ga. A duša moja. Čujem se. A duša moja onaj. Kažem se i dobar onaj čovjek. Nek me li ti kažeš, niti loš. Što ja znam, ne smijem da koja može biti tvoja supruga ljubomorna. Znaš. Ali ti si rekao. Ja nisam. Kakva je salata bila? Ma šta? Ja zeleno volim. Odmah sam napravila punu djelu. Ništa. I ljeba i salate najela se ko krava. Aj! Ja, I da ti još čuješ? Ja. Čujem tamo ja. I da ti kažem. Ja. Ja imam jednu dobru komšinicu. I ona voli zeleno. Pa baš bila kod mene. A nikad nije došla da nije nešto donijela. I baš prošli put kad je bila torbu i tamo još nešto i ja oprala neke suđe, a ona zna da ja volim čvarke, ona kupi pa meni donese. Pa pita me, Boga ti šta radiš ovoj rastiki? Kaže, ja ne mogu u mene ubrati za Filijana, ne za Japrak. Ja, šta je radiš? E, moja jelce, kad zalivaš, treba doći do žile. Do žile, ja. Ja. Ako hoćeš da jedeš zdravu ranu, moraš potrošiti vode. Znaš? Ali ja uštedim, ja kad perem sude, kad ispiram, doli je vanji, suza peru i donesem kancu i sipam, pa polako iznesem, pa zalijem. Znaš, a ne da mi ide ta voda u potrošim, ali ja uštedim. Ja. I tako radim. E, veljoč, moja jelča sam dobila, veljoč, salate, ko puter. Boga ti puna kesa. Ne bi ni krava ono, onoliko pojela. A ne more dugo stajat. Ne, neće zaljuti, ja i dala moje prijateljice. Ja i kad dobijem ovako paket, ja ovako pokućujem djeci, na primjer keksu, čokoladu, nešto, bombone. Ako bi samo ja imala, nam ne treba ni mene. Ja. A ovome mome seji, ovako ja kama on, uzim se joj, neću, nek ti imaš. E šta bi mu radio? Znaš? O, nakušći ti snijeg. E šta bi mu ja radio? A? Ne znam. Vidim ja da je ladno. Evo javljaju role gore kod nas snijeg. A? Humija javlja kod nas na selu gore snijeg.
Gdje? Kod nas, gore na selu. Bogat, ko kaže? Evo, Umija neko je javio. Umija? Neko je javio do zna. A. Si vidjela? A. Eto bi čudo, vidim ja danas je hladna kiša bila i tako. Pa evo, naoklo je pala temperatura. Mm-hmm. Bog, na. Gledala sam neki dan, šipak, pracuo. Jest. Jest, ono se, ono kažu, bit će opasna zima. Šta ja znam? Ja... Zalih je pripremio. Samo se plašim vjetra. A ono, što su mi radili, krv misli... Ništa. Po tenderu, slabo uradili. Čake godine mi odnese. Aha, kjemo to, ja. Vjetar. To me najviše strah. A nema ko da mi popravi. Evo bio je ovdje komšija jedan Asim. Bio je dobar. Sutra moj sin sa njime. Šefika, pa ću ja navraći, ja gore šefika. Pa zato ga ja i cijenim i, i volim. Mora lance ubaciti. Pa nema ga odavno. Ne znam zašto. Ne znam zašto. Ga nema, baš mi žao. Jako fin čovjek. I on i žena mu i sin, Beli. A rekao mi je isti Asim da će mi očistiti odrak. A on je ovako mršav slank. Oslep, meni bi cijelu očistio. O, on debeo, jedno mi razbio ciglu tamo. Joj, lole, lole. Znaš, a tak te cigla se više ne proizvodi. Ja. Eto. Nema cigle. Ja, a taj isti Asim, drag mi je taj čovjek. A svak nešto mora, kad neko što kažeš, odmah drugčije uzme ono negativno, ne pozitivno. Jevi ga. Onda, ja najbolje volim da šutim. A šta ja mislim, ja u oči reknem. Reknem ja i čeji. Pa jesu. Ako nešto nije u redu. Uh-huh. A on neka mi slobodno kaže jesam ja u pravu ili nisam. Dobro. Ja. Popi malo vode. Ja. Vode je malo popilo. Da popijem vode. Ja. Pa nisam pijena. Pa nisi, neko voda je dobra. Voda je vijač, možda. Možda ti je ovoga ljutoga, možda? Nije. Što? A jesi ti to sipao sok umjesto rakije? Pa ja. A? Da ja rakiju piju, jel? Ko je ti? Pa šum, za šum. Ti! Pa da se nam iste čaše role vidi, znaš. A jevo te, te jevo. Sad ja u prsturi. Jel? Jao. Ko je ti, mangup? Jesi vidio da? Znaš šta? Da te ne volim i nečijenim, sad bi dobio šamar od mene. Lole, lole. Lole, lole. Ne se šprdat sa mnom, grevota ti. Pa nisam, što? Admir te pozdravlja. Onaj Admir što je dolazio sa ženom,
Ti će fina mu žena. Gledaj, kad te našao, onda dolazi. Ja, pozdraviti njega puno i njegovu suprugu. Šta mi je sa Borisom? Evo nema ga, slao sam u poruku neko, valjda ima posla, nije se javljio. Pa gdje ovo ne radi, je li u smjenama negdje? Pa vjerovatno da jeste, evo nema ga, možda negdje na terenu pa ga nema. Pozdravim Borisu i njegovu dragu. Evo je Rušica Huber je ovdje. Pozdravim za Rušicu Huber, za Posavinu. Koga sam još zaboravila, Bože? Kad zaboravim, bojim se na ljuti kvete. Majdu moju! Aha, Majdu, ja. Majda je sat i po sa mnom pričala, no ona u Ameriki. Jest. U Ameriki. O, rola. Sat i po. E, koga sam još zaboravila. Gdje snimali sačevi? Sačevi su u Jablanci. Sačevi su u Jablanci, pekara, putnik, to su njihovi sačevi. Jesam rekla Šefiku, sam pozdravila. Jesi. Rekla mi je Šefika, do zime da će doći, dok nije zima. Geno iz Ostroša. Ja. Fina žena. Sin je u Hrvatskoj radi. Neka joj je živ i zdrav. Pozdrav je sada, pozdrav Elba. Molim se Bogu, moja Šefika, za njegovu zdravlje. I svi koji nas prati. Jesam ja, mamica. Šta? Što, Lole? Što? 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 Što sam puta rekla? Šta? Da mi ona je godina ova pamet. A to, ja, onda, dobro, nemoj, da, rekla. Mogla sam roditi jedno dijete. Ovako, bez čeka. Šika. Pa ne bila sama. Je ljud? Jesu. Neću. Ne mogu. Što? Danas ti ništa moja nisam digla teže od kaške. Pa nema veze, treba... E, jesam sude, oprala, znaš šta? Jesam sprala sude? Ne mogu stajati, ona na noge. Ja. Na nogama, puno. Šta ću ja? A ko će me odvesti kuć? Ja ću odvesti neka malo. Ti ćeš me odvesti, neće ona. Ja. Ona je cijeli dan bila u Bošku. Aha. E, dok nije kiša, kad je dorazla kod me, a cijeli dan nije pala. I cijeli dan si radila. Malo. E, jeste. Bravo, Šipka. Boga, no Boga ti, kocura. Gledaj linije. Kod ti će opet u Nišu. Stevan, podrede Blašković. Kod ti će opet u Stevan Blašković, da dobro, ne mora puno palte. Šta je to, imam palte, ja nisam ništa slagala. Moram nekad u Greviću nešto da snimimo. Jesam slagala ništa? Nisam. Pa vidi narod kako si. E tako cura. Hvala. Evo. Hvala ti. Ne. Ja. Još. Vi nisi puno ljuti, dobri su. Jedi, vidi, to je zelo. Još, ja svaku večer pojedem pa jedan. Ti ovo jedan. Jedem. Još je nared došlo. Ja svaku večer ovako pojedem pa ovo. Ja, kad ne kula. Št. Kad je pozdravilo, njemu. A ja ga vidjela terase u Bašti. Ja na Ašovce naslonio, a misla on odumara. A njemu bilo zlo. I kad sam čula
Odveli ga u bolnicu, ovdje jedna komšinica, jako fina komšinica. Niko djece nije bilo kući i ona ga odvela. Doktoru. A ja imala one, nekad davno uzimala na novine zdravlje. Pa nađem tamo, pa donesem njegovoj ženi. Da pročita, pa da nam daje to. Mm-hmm. Jel' tako? Jes, ovo, tako je. Nije tako. Pozna to bo, Tomo Čirić, njegovi Čirići. Šta ti kažeš, Lola? Šta kažeš? Ja ovo pozdravljam u radu što je ovdje. Devka, Fehma. Dev, sve pozdravljamo. Pozdravljamo sve. Ne? Ja, evo me gledaju, ovo ti je kono, ne serije, pa ja, no, što gledam. No, sezona, show. Ja ostavljena u amanet seji i njegovoj suprugi. I oni me gledaju. E, nisam znala, izme otišla. Šta je bila, ravesu babi, godišnjica, šta je bila? Pola godine. Pola godine. Pa išla u selo. Pa nema, ne mogu ja da zamislim da ga nema, kakav je bio to doma. Ne bi imali snijega. A ne čerka. I nije mi tri dana dolazila. Ja zvala telefonom, vidim, zove, zvoni, niko se ne javlja. Kad evo ti je ušla, ona uđe u kuću ko baja. Ne čuje mi je, lijepo me uproši. Naš. Nosi. Pun tanjir pite. Kako ono je rekla? Opravdanje. Odno, Podgorac. Opravdanje. Nisi tako rekla. Zašto? Da se iskupi. Da se iskupi što nije došla. Babona, ja zvala telefonom. Ne znam je li zdravo. A ona otišla i sejo. Na pola godine, pa došla nikako. Došla je i nek mi je laka zemlja. Amin. Nije lako u ratu izgubio dva sina. Jadna. Šta ima sve to? Šta ćeš? A šta je? E, Boga ti ništa se nisam razumila, samo se nešto razumim, nešto ne razumim. Ona mlada. Kad je rekla, lijep. Šta je rekla? Pa gledate i ona kaže, sve si u pravu. Da sam upravo. Jest. A jesam. Kaže, draga si joj, puno. Je. Ja sam rekla istinu. Jest. Nema, meni je, ja sam opet razumila, račini svoj, jel tako? Tako. A ona, mlada, ona ne zna da u svakom žitu ima dobri i loši. Dobar i loš čovjek. I svako žit ima kukolja, u crti i vjere. Nije svak isti, ne razmišlja svak isto. Znaš, i ja nisam ništa slagala. Nema veze. Što sam ja, da ja vučem, što ona Hrvatica, pa vučem. Ja govorim istinu.
rekla sam joj, i to je tačno. Kad se dijelilo ono rana, odijelo sve, niko me nije vidio. A svi me vidili kad sam iterala koze. Ja. I to sam rekla joj u oči. Da vas nabijem direktno ja, na onu stvar. Hajde na zdravimo, hajde na zdravimo. Kako mogu biti tako bezobrazni? I da ona mene meče za svjedoka bez pitanja. A ja sam rekla istinu. Hajde, čin čin. Ha? Da nazdravimo, uzdravljaj ti. Ha? Da nazdravimo jednu. Živio ti meni. I ti meni. Iljadu godina. I ti i tvoj čovjek i tvoja djeca. Amin, Jara. A gdje ti je Telma? U sobi je to. Pozdrav za divu. U sobi. Ima pozdrav, kad se sredila, jeste. Selma, istinu. Bože, Stevani, Bože, Bože. Malo li ti sa komšnicom priča? Malo pričaj sa mnom. Pa pričam, ajde. Odo ja, pa će... Odo ja. Ja, Boga ti u baštu, on dođe, ja ostavim motiku i sve. Ja. Sjedem s njime. Ako imam nešto, poslužim ga, ako nema. Ajde, priče. A ono, dođi kod mene, mobitel nosi i on je mobitel. Eto. A ja, žena, koliko puta te ona sjedi još minuta. Pa da s njim pričaj. Čaj, ti ćemo sutra, sad s njim pričaj. No, ajde. Aj, dobro. E, dobro, ovo, ja. Sutra ne radiš. Nisam, mi ćemo na selo gore, ovo. I gdje ćeš sutra? Idem na selo da vidim ima li kestena. Na selo? Ja. Ko još ide? Pa ićemo ja i majka. Ajde, vega. Mislila sam da sutra... Šta si mislila sutra? Ono što rekao ne dimo da će zatrebat za nešto. Cigle, jel? Na tavan da... One dvije, teške one dvije. Na daske? Daske. Pa može i godini. A? Može i godini, Lole. Može i godini, može li? Jedino ona. I još ti ja govorim, još nisi šta si govorila? Došao da vidiš šta sam ja radila gore na tavanu. Pa to ću vam polako. I šta pa evo, kaže da zaladi. Pa da zaladi, sad je koliko dobro. Ima da je zaladila? Pa eto, šta ima, koliko ima, možda 10 dana. Koliko ima da zaladilo? Neka, neka. Vidit ćemo ono, šta si radila na tavanu? Plakat ćeš ti za mnom kad ja umrem. Jel, aha. Pa hoćeš? Pa hoću. Hoćeš, plakat ćeš. Što, Lola? Ej, čekaj se. Ja ono, pratim ko šta piše da ne bi radi zapostavili. Neka pročitaj to. Kažu, nije dobro, ali gledam sad tamo sebe, nogu preko noge. Što? A to sam čitala da nije dobro nogu preko noge držat, a gledam na televiziji i one spikerice i one sve tako premetaju jedno. E, jebi ga. Onda bi sve počrkalo. Ja. Ne vole ti jest ovako. Pa jest. A počeli kestene, dobro, vidjet ćemo. Da vam ko kad lezneš, ne mreš samo na leđima spavati. Pa jest. Ili po trzbučke. Ili na stranu, moraš se okrenuti, jel? Pa ja. Okrećeš se ti. Jesam. A? Jesam. Jesi. Umoran sam. Mislim ti dođeš umoran. Ja. S posla. Ja kad radim, ja mogu i sjesti i svašta ti na državnom. Ne moraš. Ne moraš. Moraš raditi.
I onda kad dođeš, rastuješ kao klada. Jao, no. Pa čemu ti tamo to radiš fizički? Svačemu, Lole. O. Svačemu. To građevina. Li Marija, šta je? Aha, građevina. Evo, kaj Nusreta doće ti ona i Mirsada. Ja ti rekao. Nusreta kaže doće ti ona i Mirsada nekad. Ko kaže? Nusreta, ona što te zove često. A ja šta je rekla? Doće ti ona i Mirsada, ovako ja malo... Ona i? I njezda jedna kolegica. A kaj ćeš doći? Ona što ti onu kapu poslala i šal, sjeća se. Ja. Ona će doći, ali nije dobro. Ja. Kad ti onu kapu, gdje ti je kapa? I gdje mi kaže, kad će doći? Sutra. Neće sutra, javit će ona tebi. Javit će ona tebi, Lola, nazvat će te da se ne jave. Kako je to, žena? Od koji si... Žena! Ja kad sam bio onda kod Joška tamo u Ljubuškom, zvali te ti, bila, onda je bilo fino vrijeme, jel ne? A? Kad sam bio u Ljubuškom, kad sam s onim Joškom, ja. Pa te mi te zvali, a ti bila vani, gdje si bila? Okopavala blicu. Okopavala blicu. Ja. Ja mislim da nisam safetom sjedla. Malo. Na lozi. Pa šta? Da nisam safetom bila vani. Da nisi sa safetom koju u lozu. Jebote safet. Znači... Šta da jeba, kakva rakija. Ja. Pa brla. To je svakome zdravo. Ja. Ne treba da se napija. Jednu čašicu dnevno. I sjećaš ono... Ma nemaš ti kad gledat. Ja. Kad su snimali u Ljubuškom televizija 112 godina, šta je radila? Ostala udovica, nisu nikad udala sa šestero djece. 112 godina. Aha. I podigla svu djecu. Radila po kućama. I tako podigla i školovala djecu. Pa šta se kaže... radili kroz život. I muške i ženske poslove. Šta se jeli? Kaže... voće i povrće. A vrlo, vrlo malo mesa. A svako jutro malu čašicu rakije. To je zdravo i tebi. Jel? I meni, i svakome živu. A je to zdravo sam ili ovako ili u društvu? Kad si sam? Kad si sam, rako, ne ide to, Lole. A? To je da notorni pijanac ko sam pije. To je da notorni, kažu, notorni. A ne bi. Bude mi, kažu da je bolje u društvu. To je zdravo. Ali bolje u društvu, kažu, po jednom. Bolje u društvu po jedno, pa onda znaš. Moj jeboti društvu, kad bi po društvu ne bi je nikad popilo. Ajoj, Lola, Lola. Ja to u društvu kad ponudim, ja volim u kući ja kupim za masiranje. Meni smajo iz prodavnice donese. Malo iznutra, malo s polja. Aha. Jesi potrošila mi vrijeme? Jednu čašicu popijem. Jesi potrošila... I ono samo jedeš, a kad popiješ rakiju, otvori ti apetit. Uh-huh. Jesi potrošila one kreme, ona čiča što je brko na njima? Jesam. Jesu valjale? Jesam. Jesu valjale? Da ti pravo kažem ovo, što sam pročitala ono zdravlje, ja. One novine. Jabukovo sišet. Ja. Ja odmah, a imam i vijene. Aha. Uveče i ujutru da se maže noge.
jebote. Nisam osjećala ošte noge. Sve jo. Ja. Rekla sam ti, sve mislim ja u papučama legla u krevet. Oh. I zjape mi noge, bilo leto, bilo zima. Ošte mi nije bilo ladno. Njaž. Mm-hmm. Sad već osjećam noge. Aaaa, prorada ti cirkulacija. Da je strašno jabukovo siče. Ja pričala ženici. Ja. Kad me naručila sam, donio mi ovaj smajo s prodavnice. Mm-hmm. A ona vrti glavom, ona imala sičeta. Mm-hmm. Jebi ga. A znam da se jednom pravili. Pa jesmo, pravimo mi, ono, kad bude divljaka, pravo se više. Znaš što divljak je? Pa divljak i pravimo samo. Jo. A rekao sam ja, dala mi jedna porča što je imala u kući, a u podrumu. Rekao sam ja, djece, naplati ti to, ono mi je dala, a taj litar mi naplati. A rekla sam ujutru mlijeko, a nemoj rano donosit. Dobro. Ne da ne... Koliko da sati? Da, Gracija Juriš, kaže Lola, vaša susjeda. Jeste, jeste, Gracija, pozdrav. A sad ćemo da vrate, evo, Gracija nešto piše, pa da vidim šta piše. E, sad ćemo na kraju jedan vic. Hajde. A taj vicam. To je, kažem, bola zvala jednu prijateljicu, znala ona koji je vić, ja zaboravila, znala sam i iljad, zaboravila. Mm-hmm. Šta dalje? Evo, smetno. Vic taj neki, što si... Vic taj neki, ono nešto si pričala, zaboravila. I ja. Ja, koji, hajde. Pa... Pa ne, i ja zapisala... I zaboravila ponit, misla ponit vam. Kaže... Naljutila se pata na moju, muža. I hoće da ide za Ameriku. Šta ćeš vola, vidite moju ženi, šta ćeš vati u Ameriku? Kaže, što tebi dajem džaba, a tamo Amerikanci plaćaju 100 dolara. Ja. E nek iće na godinu dana. Mm-hmm. E moja pato, nek ti je sretno, samo me interesuje za godinu dana kako ćeš živiti od 100 dolara. Znači, tako to bilo. Ja sam to ispričala onako, ali dobro je ispalo. A, ja dobro, eto se ne smiju. Jesam, jesam. Ha? Jesam do kraja skuži onaj... Kako je to bilo, šta je bilo, jel? Nije. Da, znala sam te i vicevo Bogu. Ja prije se, Lole, vicevi... Sve zaboravam. Prije se više vicevi ti pričali. A? Lole, prije su se više vicevi pričali. Pa da, jes, jes. Šalio, sad se dešali. Jes. Dešali. Sada svak se o sebi zabavio. A jesi ti, Lole? Nema ništa
Bola onda prije, dok sam bila djeta i cureta, bola glad, Nina Martina. Ali narod bio zadovoljan. Bio zadovoljan, jesi? Samo se čulo pjesma. Smijen. A sada kad zapjeva kao ili je pijan ili lud. Eto. I niko samo ogovaranje, abroja, ne znam šta ima od toga prepričavati. Ti, ako meni nešto povjeriš to, ja. More sa mnom umrijeti. Ja ne znam. Ama znaš šta? Šta Lole? Šta Lole? Šta ja sve znam? Ali ja šutim. Pa ništa ne znam. Samo ne znam dokle. Pa jest. Ali, ma bolje prolazi onaj koji je, što je u svaku boju. Jao, Lole. Prevarit, ukras, slagat, napakosit, drugom, ne do mi Bog. A bolje Boga mi živi nego onaj koji šuti. E, šuti, kate. Ja... Boli me neka stvar, ja idem pravo. Tako je, kate. Ja... Hvala Bogu, znaš me. Ako sam slagala, ja volim, kad me nešto daš, ja ću uzeti. Volim da primim, a volim i da dam. Tako, da. Jel' tako? Pa tako je, to znači. Jel' volim da dam? Jesu, Lola. Ja pa podijelim. Sve to Lola podijeli. Što? Dobije Lola podijeli sve. Ja sam ti rekla, ko nije prošao, i glad, golotinju i bostotinju. Boga ti ja ću retak. Dobro ono sranje. Nisam imala gaća. Da, moja Lola. Eja. Si vidjela. Takva vremena. Bilo. Bilo. Evi ga. A danas. Nema da zakrpi. Šta sam jeo? Oni bluda sam pušila. Svakog džavla imaju nešto prodaju. Duvan po marku. Pa pušiš. Podaj sa strane, tamo vamo ispadne. Te pantalone, te bluze. Jebi ga ja zakrpim u bašu. Radim u te neće sad obuć, mislim u haljeno pa u bar. Pa jest. Čeže, sjedneš suku da zaprljaš se. Kad završim, skinem obućan drugo i gotovo. Jebi ga. Ja nas pravo kam, ja... Najvolim u baču, kad radiš, vidiš se šta ću radila. Yes. A u kući, uvijek jedno te isto, ništa se ne vidi. Ja slažem, prilažem. A ja u kući, kad kiša pada, moraš sve. Mm-hmm. A ja. Trebaš, nakupi neki dan, koliko bi meni struje otešlo, te čuki, skuvala,
te sebi te iskuvala krpe. Od suda, šta bi odšao struje? A ja one, ono, znaš ti kako ja napravim, onaj smotić, gurnem, i ono svaku mrvicu kad cijepam drva, ukesu i samo gurnem. I čisto ti rovi onda to ložiš? Izgoreni čovjek. Jedva uštediš tu. A neko to ne... Ne, vidiš ti, bogati, još će poskupit. Rana najskuplja. Jel' tako? Pa jesu. Pa kup ti tu košulju. Ja. Koliko će se godina nositi? Hey. Ako svaki dan moraš jesti. Pa jesu. Jebi ga. Ja da ti pravo kam ja na fajze ne uzimam. Ja. Rekla sam ti, kad imaš brašna, ulja i soli, onda imaš sve. Mm-hmm. Ja tako? Pa jest to, Lola. Tako je bilo to prije, a sad? Ja. Sad treba paštete, imati eurokrema, znaš. Ni konzervi. No. E, Boga te, koliki je onaj krompir? Da svidla je Boga. A čadak? Boga je. Jede? Jez Boga mukućan je finje. Koji je tebi bolje, crveni ili bijeli krompir? Pa ne znam, većini na žuti. Ja volim malo žut, ovaj žutkasku, vidjela si? Ja. Žut, ti? Ona je najbolje rule kad je sa onaj, sa teletinom, ona je najbolji. Koji? Sa teletinom. Sa teletinom? Ja. Bolje nego neko sam, solo. Najbolji je krompir iz posača. E, Lola, to ćemo jednom iz posača. Iz posača ćemo, Lola, nekad. Ja, naprije. Ja. A ti piješ sok iz časinske, a meni rakiju, pa steo si još jednog da se napijem, jel'i? Da bolje spavam. Ne moraš ti mene zajebat. Pa ne mene, ne morala sutra jednu pit. Sad popiješ dvi, sutra ne moj. Da, nisam manica da se napijem. Da se ja. Napijem, sve da zaboravim. Da znam. Koliko mi je dosta. Žut, ja sam najbolji, popila ja. Da mogu pojest. Kad si me zvao, ja, moram peče, nešto pojest. A šta ti je ovo? Je li ovo ona curetina? Ja, to je piletina, ne probaj, sušena. A? Nije, to je piletina. Piletina? Ja, suha, ne probaj. Suha? Ja. Znači ti ćeš sebi kupusa kupovat, jel? Nisi sadila kupusa, morat ćeš kupovat kupus. Uh-huh. I šta ćeš, hoš kiselit ili ćeš, šta ćeš radit? Šta ćeš radit sa njega, hoš kiselit? Jel? Ma šta je dobro? Pa šta ćeš radit s kupusa? Eto. Šta ti radim? Kiselim, ja jedem. Pa ja kiselim i ostalim koju... Gamcu da kalju. Aha, dobro. Da ne treba meni to ona kupuća. Dolje je dobar kupuš, ja ćemo onome Jošku da nam nađe. Dolje je dobar, šta su dole posadili kupusa, one prase, šta sam vidio dole posadili, bruka. Ko? Dolje kod Ljubuškova, kod Vitine. Ja. Da vidiš, jedna njiva velika, samo prasa. I to velika narasla. Suha piletina specijalitet jeste? E, vole da bi... Šta vole? Vola bi čut za rifata i
čobanicu nema ti para. Samo mene interesuje što zdravo. Jesu, jesu. Evo, to mene interesuje. Da budu tamo negdje na... Ha? Budu tu na ovim drugim televizijama. Javio mi je neko. Evo, sad javit će neko koji vidi i tamo javit će. Kažem, kad me zadnji put zvala, kad je ona prijateljica u Turskoj poginula, kad je bio na zemlju, to je zadnji. Svaka je čas, kako ona žalila i kaže meni, nisam ja tebe zaboravila. Neko je ona samo zdravo. Mm-hmm. I ona i Ripat i svak. Evi ga. A nisam sigurno svjetlo ostavili. Že? Jesi, vidi se tamo, jesi. Jesam. Jesi, jesi, dobro je. A vidio ti, jel? Aha, vidi se ovo. Hvala ti Bože. Vidi se, vidi se. Ono prije, pođeš bateriju. Pođeš bateriju, šta ona radi tamo? Jede. Jede je ovo. No šta? Ko da ti je tvrdo u prknu. Odmori se, Bog te molovo. Mufte, mufte, ja. To je to lula. Imaš li raštike imalo? Kad ti razgovaraš... Šta? Nemoj da ti ja govorim. Da pozdravim sve. Uvijek u moje ime pozdravi sve. Pozdravim ja, lula, svaku večer ja kažem, pitaj oni za tebe, ja pozdravim. I ovu... Što je poslala? Aha, hoću. Zapalio se i ti do Boga. Hoću. E tako je to lovo. Mukte ne mufte, mukte, ja. Mukte, ja mislim mufte, ali dobro, to ti je to. Neko govori mukte, neko mufte. Nada kaže. Ovo je tvoje. Koje? Ovo. Jest. Jest, Lola, to je to. To se to snima i peti. Možete da vam je legenda. To je to moja Lola. Jami, Lola, jami. Jami. Mora će otkriti usta. Šutiš, ja. Malo pratim, ja. Lola, ja malo pratim što oni pišu ovdje i tako. Kako Lola nije pospana. Lola, sjedi tu kad... Dok li ti sjediš, Lola, na večer? Se spava. Ne, nego pitaju dok li sjediš ti na večer. Kako, kada? Do... 11 najviše.
Nisi odužio. A? Nisi dužio. A serije? Pratiš serije? Pa ima serije koje mi se ne sviđaju. A one ne pruštam. Ja. Ajde. Večeras nema one. Nema čega? Ima bio film. Koga širica odnoće. Hoćete smalati da idem? Nećemo, evo malo ćemo ono još sjediti pa ćemo razlaz napraviti. A? Nećemo spavati, što ćemo spavati? Kasnije ćemo spavati, Lola. Žena ti je umorna. Nisam. Ja nisam, Lola. Nisi. Sad bi kolo mogla poigrati. Pa će ti kranja ga na ovo meko što se nasadila tamo. Evo, Lole, Lole. A neće da smo zajedno. Neka on ovako, ljepši on sam. Poznaš ti ovoga, čovjek? Imala. Lole, Lole. Voli on sam, vidiš. A? Ja ću kod tebe, volim ja kod tebe. Pa više ja s njim pričam nego ti. Pa ovo je emisija za vas dvoje. Ovo je show. A vi do duše kad legnete onda pričat. Ja, ovo je show, Lole. Gdje sad spavat? U sobi. U sobi. Niste na terasi. Nisam. Nismo na terasi hladno, Lole, Boga mi. Zahladilo odjednom. Morat ću jednom po noći. Ja. Dole u njivu pa baću kamen na vas. A. Ako proživim. Ja, ja, ja. Iduće ljeto, ako Bog da. Ajde, Rušavić, pozdrav. Ajde, Rušavić, Goran Citović. Imaš tu pištolj? Imam, kuburu. Imaš? Ima. Imaš tu i pušku? Ima sve, Lole. Imam i ja pušku i to dvočijevku. Jao, joj. Lole, Lole. Lole, Lole. Ne otkrivaj, Lole, ha? I dok li spavaš? Ti spavaš dugo, Lole, a? Ti dugo spavaš. Ma nemoj. Jesi. Najče doća. Dosa. A sad zima kad ti duže spavaš, onda štediš drva. Zimi duže spavaš, štediš drva. Ja spavam. Štedim drva. Ja, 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 ja. Pa upravo se. Jel'e? A šta ću, šta ću? Da nije ljepše pod jorganom nego... Aha. Potrošiš drva. Aha. Ja neću prije 11. naložiti. Boga ti, pa šta si sad smrzavati ili? Pa znaš ti da ja u ladnu spavam. Znate to, pa sad da ukočiš ne moraš ustati ili? Pa znaš da je zdravije u ladnu spavati. Pa spavam ja, nisam u... Malo ono se zagrije, ono, bude ladno, zagrije što je fino. Ne znam, konzerviraš se. A? Konzerviraš se. Jebi ga, tako je u mene. A sada, ono, malo, kad legneš ladno, a ovako vas dvoje zagrijete jedno drugo. Ja. I baš vam fino. Aha. Jebi dala, trebala sam ja sudat. Za nekog čiču. Odbila si, sad se kaješ, jel? A? Odbila si, sad se kaješ. Jebi ga. Joj, Lole, Lole. Evo, svi spavaju, kaže, u hladnom, evo. Norma kaže, bako, ja spavam u hladnom. Kato, imaš novu peć i loži. Evo te ovaj... A? Iz Dugog Sela ti ona kaže, imaš novu peć i loži. Ja. Šta ja? Imam, hvala onom gospodinu. Vidiš, njega nisam spomenula. Pozdravila, kad zaboravim, bolat, posjeti me. Hoću. Jadana, što si takav? Pa eto, ja mi se sjećam. A do duše i ti kažeš da zaboravljaš. Jesi. Da li slažeš ili ne lažeš? Mhm. A?
Zaboravljam lol. Zaboravljam. Pije čaj od... Od? Od lavorke. Lavorke? Šta on vraća pamet ili? A? Vraća pamćenje ili? Ja. Isprobala? Evo ja, naručila sam da mi donese kilo limuna, treba limuna i meda. Mhm. U taj čaj. Imaš li meda? Imam, dobila sam kilo. Ja ne znam, dobila pravo maslinovo ulje. Aha, ja znam. Flašu, ja mislim da je ono litar i pol na plastična. Aha. I meda, ja mislim, od Mare iz Dubrovnika. Znam da je od nje kutija i... I maslinova ulja. Ja mislim da je med zaboravila. Ja, kad mi je rekla ništa u njemu nema, čistko suza u ulju. A u ulju, maslinovo ulje. I kad me je Marinka, jel Marinka? Jest, jest. Nije Marinka, Imanka. Ja. Vodila da čistim, očistim uši, ne čujem. Ja se sjeti kad me ti vodio doktoru u Draševce, pa kad je rekla da sipam ulje, pa se ja sjetila 6 dana taman sipat ću ulje i to maslinovo. I onaj doktor rekao da nije rekla ona... Ivanka. Kako ime? Ivanka. Ivanka. Rekla doktoru... A taj doktor sa njena čerka išla u školu, tako reče. Mislim. Yes, kaže da je, nije sipala ulje, dobro se toga sjetila, ne bi mogao ništa uraditi. Odložio bi. Tvrdo pođe. Ja, kao pametna žena. I tako ću to. I to je zdravo maslinovo ulje. Ja sam čula da valja i popit malo. Ja, valja, Rula. Valja malo. Jeli? Valja malo posle loze. I zašto je to dobro? Pa za sve. Rule. Za sve. A ti nemoj brzo jest. Neću. Boga mi piše, vamo piše, šta je zdravo, a šta nije. Na prvo, da ne treba brzo jest. Prvo. Pa onda sve. A ti znaš da sam ja tebi to govorila. Jel' tako? Jest. I moj pokojni brat je brzo jeo. Kam ja bolo neće podjeću. I stanjira. 22 puta treba sa zvakat. O, kad bi se najio. Pa kad sam ja to probala, ja. Na 12-13 dođeš. Moraš progutati. Pij slobodno maslinovo ulje. A. Smiješ pit maslinovo ulje pomalo, dobro je ono, Lole, zdravo. Ja podaj mi tog ono čovjeka. Evo Josipa je stigla, ne vidimo koliko to ovu. Okasnimo ali stigla, ajde ono pojde. Te s onim tvojim onim prijateljem. Jedno on u Njemačkoj gdje. Koji? Pantić? Nije, jesko. Kad ja znam, ti znaš. Aha. Si rekao prijatelj. A jes, prijatelj, Njemačkoj, a? Evo, pozdravi njega. Hoću, ne javi ga nešto, morat ću provjeriti da vidim šta je. Ne znam ili dobro, nije mi se javio dobro. Ljudi moji, šta je ovo reći? Hm.
E dobro, Lola, znači dobro je to, kreme si potrošila, bolje si. Čuješ li? Ne. Pozdrav Mina, ko je Mina? Iđi jebce, primaknem se tebi, ko mi ko dao koronu ti. Ja, dobro. Ja malo samo da mi... A... Ja, nije se ni vakcinisao ko mi. Ja. A bo, a ne znam. I ti tiho piju frika. Aha, jesam ovo. Azra isto tiho. Mhm. On po guta. Koga, ko čisto priča i glasno mi lada, svaka je čas. Ja. I svaku je riječ razumijem. Rijetko kad nešto ne razumijem. Eto. Polako, polako, ja polako. Kad je uvijek žurba nekako, uvijek žurba i eto ti tako se naviklo. Lole. Najbolje je polako, jel' ne jest? Polako jest i da neš ništa radit sam polako, polako. Bolo, moraš se polako jedi, ja. Nije dobro za organizam. Pokazat ti to kad dođeš, na prvo me piše, ne treba brzo jesti. A ja to otkad njemu govorim. A kad bi stigao radit onda Lola sve to? Kad bi stigao radit sve, kad bi samo sjedio i polako, polako. Šta tebe interese? Zdravlje ili pare? Jebo pare ako nemaš zdravlje. Pa dobro, da. Dobro, pa ne radim za pare. Oj, jebite. Treba svoći o tebe računa, pa onda o drugome. Mm-hmm. Ma, ne znam. Ja ne znam što se savjetujem kad ne znaš da slušaš. Slušam, Buna. Eto sad na jednu. Slušam. Pa ne govorim o dušmanu kao. Ne znam. Slušaj se, ako ti kata kaže, pravo je? Šta sad smisla? Ja. Ja, dvojče ide za trojicu. Svaka čast. Dakle, da srednjavim. To je to, Lola. Od koje godine ti to radiš? 2007, jel? Aha, zvanično. Aha. Radimo... Čitav život. 2007, ovo, kako je ovo počelo? Pa nikad mi to... Et koliko smo godine... 40 godina zajedno. Nikad... Pa sam ti snimao kad je pokojni brat umro. A. Jesi ti rekla da ja snimam kad je pokojni brat umro? Da snimaš? Ja. Pa vidim te ja snimao ti ovako. Ja. Mogu li ja imat aparat pa te slikam? Ja. A nisam znala ovo. Na televiziju, jel? Ovo. Ja. Bogat je. Ja. Pa nisam, zato sam ja rekao ti moraš sebi nabaviti ovaj telefon. A. Ti moraš sebi nabaviti ovaj telefon, naučit se... Koji? Pa ovaj novi sad. I da gledaš tu sve preko njega. Sad ti gledaj, tražiš, ima ono rubrika žene se i udaju. Žene se? I udaju, mali oglasi. I on je stavio sliku svoju i ti gledaš, biraš kakvog ćeš. Koga? Čovjeka? Ja. Biraš ka malog, velikog, školovanog, pametnog, glupog, znaš, ono, ima parešu. Kad ne te... treba mi ni nikakav. Pa joj, za zabavu, šta je, pa koliko ima Lole? Preko zimu gledaju, odvamo, odvamo se. Ima ko ti žena, naučile se na ovaj telefon i tamo stavi svoju mladu sliku i onda se zafrkaje s momcima. A mladu sliku pa... Pa ja, i on je sad tamo fino se tuši. I oni misle je ja fina, a ono baba je. A ono baba je. Evo reće ti ovi ovdje svi. Evo našte mi tu. Jesi jesno ovdje, Boga mi. Evo, kad ustanem... Ustajem iz kreveta,
Jedva se ispravim. Pa ne smiješ to... Pa treba ja da mislim na to. Pa stavi ispravku neku finu. Ja samo... I da bi više ležala, više bi odbavljala. Znaš kad ja... Kada? Se sjetim da je imao, kad odem pisat. Ja, a treba mene muško. Ja. Idi na te djava. Idi na te djava. I te, i trebam, treba mi to. A to, pa ja, sve bi se naučila, treba im novine. A u najkraće, što bi ja kupovala, zašto ću kupit? Ja. Tebi. Šta? Kad imaš ti tu. Pa ja. Dobro. Pa ti me, ja ću ti donio sliku, pa ti to. Aha, da stavim da ti napravim ovdje. E, normalnu sliku kad sam bila u... To ti isto adresar, kao, to ti je kao da ti imaš svoj, staviš oglas u novine. Znaš prije kako je bilo oglas u novine? Ja. Hoće da se uda, ženi, traži i tako. Sjećaš se, usamljena srca. Pa ja sad da se udam. Pa ne možeš se udavat, ali zafrkaj se. Neš se udavat, ali šta ispade ti neko? A. Šta ispade ti neki dobar? Pa vjerno ti. Što? Pa se za nju ubiš dobro. Mene bi bilo sramota u ovim godinama da legnem tako pod nekoga. Je. Tako je, kao. Ja, ono, sa strane. Idi, djavo. Ne možeš ti tako. Djavo, ne. Lole, lole. Znam da te ne poša. Lole, lole. A šta mi radi Nadica, koga to ima? Ja imam nekakve koste, ne znam šta je. Ne znam, evo već znali Josipa, znali gdje je Josipa, gdje je Nadica. A moja ova... Ko? Marinka. Ne znam Marinka, u nje je drugčije, u nje je drugo vrijeme tamo. Ja ne pominje to četiri. Došla ona... Tvoja draga... sa mobitelom. Ja. A ja, meni otpado se lega. I ova zezalica, guzica. Kako da kaže. Ja. Pa ja pokaže ja... Kad stisnem, metla onaj pojac. Nije, nisam ni znala, zaboravila zanj. Pa me ono malo steglo, pa mi lakše. Eto. A i ne mogu, evo. Popustila ove pantalone, evo. Ne mogu da me steže. Ne mogu da trpim. Da me stegne. Jebi ga. Ivo, pogledaj. Sve sviđi tvoje. Evo, Boriša stigo, Lole. Ivo, Pugarčić i Boriša. A? Stigo je Boriša. Prati. Stigo. Aha. A duša moja, pozdravi ga. Eto, pozdrav čujem. Pozdravim te puno. E, gdje je bio, je na poslu te? Pa valjda je se napisao. Hvala Bogu kad se sjeti. Je li ti dosadilo na stolici? A ne da slušaš mene. Evo poslušalo. Kome čuvaš tu da sjedneš? Neš nositi tako. U arem, nije oni ti. Ja. A umjet meni reć. Ja. Ja, ja. Vidj sad kako sam se naštimala. Znaš ti šta ti meni kažeš? Znam. I ti meni isto vrati. Ja. Evala, Envera. Svako legnem. Pa čast, suđe odem. Mislima. Razmišljam. Pa neku večer mislila sam o tebi. Znaš koliko? Prosto dva nisam zaspala. A šta si? Eto. I razmišljam. I znaš... Na rameti tog babu da ličuješ. I naravi. Znaš. Eto.
što nam kaže, nije mi ništa, ali stvarno i ja ne mogu. Više puta mi padne, ne mogu ja zaboraviti ono. On izvrsne došao meni, nažalost, kad mi je sin pokojni umro. I tvoj sin, kako ja pogrdio Semir, da ono. A ja ne mogu ono zaboraviti, kad je on dijete mene tješio po 2 sata i više je sjedio sa mnom. Jebi ga. Šta radi Srman tamo? Spava, vjerovatno. A čuje li se kad priča? To ne čuje, ne čuje. Zatvorila je vrat. Pa još šta? Hoće li sutra na posao? Pa nedjelja, ne bi trebalo. Jedino da šta iskrsne iznenada. To je to, bravo. Eto, nekako pa ispozdravljajte. Eto, sad ću mi njih pozdraviti. Rule. Ema još kod da ga nismo pozdravili. Evo, Josipa je ovde. Josipa. Josipa. Ko? Josipa. Josipa. Aha. No. Dobro što ti nije sjetiti, jel? Odakle? Ona ti je iz Bosne u Hrvatsku se udala. A ja? Just. Ja pozdravim i nju. I Šefika je ovde. I Šefika je ovde i ona prati. A Šefiku sam pozdravila. Rekla je doće dok zima ne počne. Ne zvala juče kad ako ja budem išao na selo da ti nešto pošalje. Budem išao od sela da se uvratim kod nje. Je li prije ostražat nego Butrović? Jest, ono, jest. Ostražat prije? Aha, jest, jest. Ma bogat. Jest. E, duše me. Eto, vidiš. Nemam broj telefona, zona bija nju nekad. Svoj skat od Safete, Mamer Mamer. Dobro, kad bude drugi put dolazila pa ostavit će ti. Evo pozdravlja te ova Norma. Norma te pozdravlja, ona je tamo negdje daleko, ne znaš ni zemlju. No, u Finskoj je ona. Ko? U Finskoj je ona živi tamo. Ko? Jedna Norma je u ime. Pa šta kaže? Pa eto, pozdravljate, ja vas pozdravljam. Pozdraviti nju. Hoću. Muamer je tu, svaka žena zelo. I da joj želim sve najbolje u životu. Muamer i Safeta pozdravljaju te. Evo, Muamer i Safeta. Josipa 2, bez šećera za mene. Aha. E, to je to, Lola, ova raja malo ovde, pa ja moram malo... E, čuješ? Ja. Pesada Dorić je tu. Marinki. Ja. Kaži, ova... Gledat će ona kasnije, kad se probudi. Sad je tamo 4 sata ujutro. Znam, ali gledat će ona to, oto. Oće, oće, oće gledat. E, ovako joj kažu. Pa eto ti joj da gledat. Sam ja rekla. Šta? Da je meni Envera sve prinijela. Aha. I ja kam, nek se ona... Ne izlaže riziku zbog korone. Aha. Naš. Ja. Neka je ona meni zdravo što je rekla posad paket. Ja. Nek se ona čuva. Ja, to je nema što. E tako. Dobro. Prvijeću ja. Evo, i ja ne idem niđe. Ti volila da hodaš, jel ne? Lola, baš, pričala ja sa onom,
Joj, no sve to. Dugo pričala sa mnom. Kaže, kad mogne, puno radi, puno ima posla ovo, korona. Znaš, i jednom, kad mogne doći, i kažem ja, kad puno korone, kaže meni moja veljo... Vid. Eto, zaborava tim. Envera, hajde. Envera. Boga mi, na moment. Aj, pa nema vese. Nemoj mi zemlji. Seju zaboravim. Hvala, Josipa, hvala. Moja kate, ne primaj nikoga, čuvaj se, stalno mi ona. A ja ne idem niko. Ja kažem, e kako, gledam preko televizije, kaže, imaju koronu, a ne znaju. Je. E kako sad? Žena je u pravu. I sad ti, nuceta, dođeš kod mene, ja kam sam došao. Moje je prošlo. Baš me briga. Ali nisi taka žena da imaš, a da ne kažeš. Ja. Kao što kaže Envera, ja bi rekla. I neću da dolazim i gotovo. Jest, ja odmah kažem. Pa jest tako. Je, i ako si malo namlađen, nemoj ići drugima, jer ne znaš šta je, virus jest, neki. Či je neko kiše i... Ja ne mogu moje prošlo u pričku maču. Pa dobro. O mene je ovog toga strava. Ja on... Čovjek, on se baš ne čuva. Čuva. Dobro. Pa čuva je dobro. Ja... Jeba ti i pare i sve. Jes kad umreš, ili? Kad tebe nema. Tako je, onda ti ne treba. I... Je, bot. Dobro. Prole. Prvo će i ovo više jednom, ako bude. Seju! Reci, Prole. Šta ti znaš šta mora sutra biti? Buu. Još tako? Pa ja. Niko to... Niko ne mora da predvidi. Ne zna, ja. Niko ne zna šta ga sutra čeka. Ja. Boga mi, Prole. I ne treba ništa planirati unaprijed. Ne treba. Te Boga ti neki dan 7 milijada u Beograd. O Bože, se očuje, serio? Znaš. 7 milijada u Beograd. Ja mogu, ne samo ja, koje god izgubio nekog svog. Ja. Mada, ne znam šta vratit ga ne mareš. Jel tako? I šta ću, na primjer, sad? Ja mogu u kući Boga moći za... To bolje. Ja, ispomenuti za palu svijetu i svašta nešto. Ja. Jel? Pa normalno. I sada ja odajem gluho bilo, ko na meni je reče, možda zna Envera i Seju. Ja. Neko mi je pri... Nusreta. Ja. Kako je neka žena ne zaborala odakle, je došla iz Mostara tu. I tu dobila koronu i umrla. Ma ne znam ko je, ali ima, ima, uvijek neko umre. Uvijek neko umre. Neke dan je umro prijatelj iz Bijelog polja. Od Azrinog, ja, ja. Brata Punac. Et. Ima, uvijek umire neko, šta ćeš, Bože moj? Pa evo, Bona, sve mlado sada dobiva. Mm-hmm. Jebote. Znači, nije su koja. Koji? Malina je. Dobro, hajde, Lule. Ja dok sam pušila, ja se nisam... Bojala. Ni plašala. I neđe sam čula ko puši, znaš ko mi je rekao? Ko? Onaj što
mjeri struju. No, šta je rekao? I u Opinama, tamo ne. Ja. Jer u Opinama, gdje je, kad je dobro i puno korone, a sve ne pušači, a ni jedan pušač nije dobio. Jer ko će? Nesno. Onda bi, vada on, onaj živt i ono, čuje se. Ja pa neće. Tamo ako, kad jede bijela luk, pa se osjeća bijeli luk. Možda bi trebalo baš, ako ništa namazati u usta, bijelim lukom. A dobro, sad treba malo bijelog luka svaki dan, ali pomalo može se. Pomalo. Ja, dobro, inače. Ja, ja. Izboga mi bijeli luk je zdrav. I C vitamina, tako ima ja. U šipku, dosta ga ima sad u šipku. Ja. Svaki ja. Dan pojedan šipak, pojed obavezno, neka ti je ljud, ti trpi. Ja. I neka jasno nije da je bijela luk. Jeste će. E sad ćeš moje djete. Sedam ili od nekih dana u Beograd, Srbiji. I ono se malo poveća, malo padne, pa puno i umire. Ja, ma to je vjerovato starije neki ko je već od nečeg bolestan. Kao. Pa kaže li iko išta dok li to otre? Niko nama još ništa nije javio. Ne zna se još ono ništa. To će trajati dok se stanovništvo manje ne smeta. Otišlo ti iz kadra se vidi. Pobjegla si mu tamo. Nestane. Jer ja se uvijek sjetim kad je tražila neka zemlja da pomogu. Ja sam za leđa sad. Ajde, za leđa Lole, sad ćeš onaj... Ti sebi staj ovako. Sad ćeš onaj... Raju, pozdraviti, završavat ću ja za dremu. Kaže, neka gine, kaže, narod ovako je, kaže, namnožilo se naroda, da zemlja više ne more držat. A lažu. I da se malo, da ne primaju penziju, ovi stari da odu. Kaže, i ljekari odlaze van. Jebote. Ja, no. Ja ti gledaš sebe Lola. Ja ga nisam nisam. Hello, gdje si? Šta je bolo? Sada je kako ministrica neka. Gledaj kako si lijepa na televiziji. Ajde, jadam. Pa šta je? Eno me! Super! Ko da sam grobaru pobjegla. Nemoj. Sa lopate. Pa i pobjegla si, Lole, šta? Jede? Pobjegla si. Bila si kritična. Sad si bolja. Lola. Znaš što ti meni kažeš da je malo pomade i još neće pomladila se. Ništa te neću. Ajde Lola, pozdravi Raju, su, idemo, ja za dremu. Znači i razlaz. Bo još šta, ti bi sad sjedla u zori. Dobro si se sjetio. Ja. A taman, meni se piša i taman treba mi. Ja. Ja. Što? Hoćeš odmah u ulici? Što? Pa idem kuć. Da ne bude kasno do kuće, Kato. Lole, pozdravi ekipu svu. Zahvali se. I idemo. Ajde, reci laku noć. Svi hvala, Lole. Pozdravljam sve redom. Te ću sada nabrajam imena. Ne mogu da se, dok pričam ja,
da pamte, a prestaneš, ne znam. E tako ti prelazi ovo malo života, čeka smrt za vrat, tako. Ne mogu da radim, a moram. Ja znam ti, samo radu. Ništa ćeš. Ništa. Ništa. Jel' tako? Tako je. Eto. Živi će ovaj narod. Tako, što dođe. Jel' gotovo? Tamo će on Kato, evo ti iđu ovdje u WC. Ma neću. Nemoj se dokuće, bo ne bude kasno. Jebao. Ozbiljno. Ja, moja Anna.